Ne bude se dugo vrti špica. Znači ljudi da... Može, a? Opa bato, krećemo, idemo. Dobroveče, dobrodošli u podcast Mario Zna, dobrodošli u bunker, kao i svake srede, uveče od 20 časova uživo, sa najjačim gostima, sa dragim ljudima koji su spremni da pričaju o svemu onome o čemu ne sme da se priča u mainstream medijima. Pisao sam vam ovde da se javite odakle ste, vidim odakle sve ljudi gledaju. Tako da mi je drago da vidim da ste, da kažemo, ono, i Subotica i Požega, vi i ostali isto možete da javite, baš me zanima odakle gledate. Javite naravno da li se čujemo, sad ću uopšte i da vidim da li se čujemo, ali vi napišite, može i Marko da proveri. Aj, sad mi ide, dobro ide, pa batu idu reklame. Dobro veče, evo iz Italije, ljudi, samo da vidim. Tako da, čujemo se, odlično. Režija mi zaspi nekad, ono, zaspi tamo za kompom i onda ja pitam da se čujemo, oni spavaju, jebiga, šta da radiš. Ali to je sve čar, to je sve deo romantike. Evo vidite. Ono što je najbitnije jeste da smo došli u situaciju da je krizni štab ponovo uveo maske u zdravstvenim objektima. Pričat ćemo o tome večeras, malo ćemo da ih ložimo. Kako budu oni davali gas, tako ćemo i mi da gasiramo. Imamo razne slučajeve sa aktuelne, ali večerašnji gost je neko s kim ćemo zaći u duboku prošlost, u prošlost koja je zabranjena. Neko ko je u svom prvom gostovanju u bunkeru ovde zajedno i mene, a i vas oduševio, neko ko je pozitivan, neko ko ima odličan pristup, neko ko zna da objasni, zna i da nasmeje. Aleksandar Coa ili Aco Anđelković, dobrodošao, brate moj. Bolje te našao. Dobro je što si me našao, inače kasnio je... Zato smo i krenuli kasnije, ma da i ja uvek krećem kasnije, ali kasnio je čovjek, ali nije njegovom krivicom. Šta se deje, zašto si ti uopšte zakasnio? Ja sam ti rekao dođi u 7:30. Tačno. A ti si došao u 7:55. Zašto si ti došao u 7:55? Ja sam došao u 7:55 zato što živim ovde u džungli, mislim, Beograd je jedna velika džungla i onda zovete taksi, računate, zovete sat vremena ranije, ono čekate... 45 minuta dok vam se javi slobodan taksista, oni samo pričaju mamenat, mamenat, mamenat. I onda vi počnete da vrištite ono, na onom parkingu, onda ko neki pacle. Satanista. Pa beži, brate. Pomisli čovjek, idem u krug s telefonom kao da sam besan, brate. Pa ne, Bogu da... Kao da su me vakcinisali. Da, bre, neko kao stojiš na ćošku ko narkodiler, jebote. Tako da sam primio 4 Pfizera, bre, brate. Dobro, sad evo, stiže šesti. Stiže šesta doza. Uz to su stigle i maske. Stigle, brate. Stigle maske. Hoću da pitam tebe, ali ću da pitam gledaoce. Da li vi mislite da je ovo vreme kada se ponovo vraćaju COVID mere i da li mislite da će ići ovog puta onoliko daleko koliko su išli 2020. i 2021. i da čujem tebe. Misliš da će da gure, pa sad su izbacili nove vakcine, izbacili su nove doze, ali vidim da im je pala potraženi, slabo ko hoće da ih primi. Prvo sam sad teo da pričam. Šta ti misliš? A brate, znaš šta, ovde su odgovori mnogo prosti. Kako ono kažu, da budemo sad malo po srpski, koliko dozvoliš da te odpozadi, toliko će da te odpozadi. Mislim, ako ste progutali prvi put, progutajte i drugi, ako nemate mozak, ako ste iole prošli, iole imali zdravog razuma, vi nećete ponovo da progutate petardu. Znači, to je prost odgovor. Znači, ako im nije bilo dovoljno, pa nek prime i 7 što se tiče mene. Ali misliš da će proširiti ove mere? Da će... E, to već mislim da neće toliko... Da neće ući daleko. Zato i kažem, mislim da narod je... Video sad, što kažu, sabrao 2 i 2, možda penzo si, razumeš. I ovi fenseri i centar. Pa imaš, mislim, valjda su i oni malo mućni glavom, šta znam. Valjda, znaš što, njih, ti ovi fenseri i centar, njih brzo smorete neke stvari. Vole sve to novo, ali brzo ih i smori, znaš. Tako da sumljam da će i oni da guteju u novu agendu. Da. Treba naglasiti, izvini, kaže neko, kaže Ivan Petrović, ako smo debili, ići će. Upravo sam to i rekao. Skoro niko nije primio narod, nije narod glup. Evo, pozdrav Selma iz Tuzle, gledaju nas iz celog Balkana.
Pozdrav za Tuzlu. Pozdrav za sve ljude, da kažemo, s prostora Balkana. Hvala Bogu. I naravno, od preko imamo iz Amerike. Pozdrav za mog brata Luku Bozeka. Pozdrav za celu ekipu, članove kanala. Naravno, vas ću zamoliti, gledaoci dragi, da lajkujete ovaj video. Ko ne lajkuje, kako sam ja govorio kad je bio COVID, ko ne lajkuje, taj se vakciniso. Ko ne lajkuje, taj se vakciniso i nosi masku. Tako da, ko ne lajkuje, da Bog da mu došao kon. Da Bog da mu kon. Na vrata zakucao. E, ali imamo situaciju da su se Kon i Žujović za malo potukli u sudu. Inače, za gledalce koji ne znaju, zato onog Žujovića, lekara, onog što glumi mafijaša, spominjali smo ga ovde u podcastu, one što je, kako se zvala ta ekipa, zvala se nešto COVID Srbija, to je ekipa Nove S i N1 koja je zagovarala inače još gore mere. Da, upoznao sam s tim. Još gore mere zagovarala i onda je Kon tužio tog Žujovića, zato što ovaj Žujović rekao da je bilo čak 60.000 žrtava od COVID-a, iako je po zvaničnoj, a fingiranoj statistici bilo oko 7-8-9.000. Dobro. Fingiranoj, znači ovi su još povećali, kao sram vas bilo, vi skrijete žrtve. I onda je ovaj tužio, ovoga zamalo se pobili na suđenju juče. Ja prvi put sad podržavam Kona protiv Žujovića. Kone, oderi ga. Oderi, ko je on, bre, ti si, bre, iz centra, bre, čovjek, ti si dor čovjek. Hoćeš da ti kažem nešto, kaži. Tu postoji po meni. Ajmo ovako opet da se vodimo po srpski. Ajde. Mislim da Kon želi da se malo opere, znaš. Da. Jer je dosta preterao. Uh-huh. Što kažu, prvoj epizodi. Da. I sad normalno, logično, verovatno želi da, kako ti kažeš, da narod malo odobrovolji, jer ga pamte po lošu. Ma slabo će da odobrovolji, znaš, ono je gotovo nije. A pazi, to je moje mišljenje. Dobro, da. Mislim da ima tu istine. Da li ste vi za to da mi pokrenemo inicijativu da Kon i Žujović održe MMA meč, znači MMA meč u oktagonu, da organizujemo da se šibaju ko muškarci, Konu možemo dati 2 minuta prednosti, pošto je stariji da udara ovog da se ne brani. Kisička da bude ona. Kisička da nosi druga runda, treća runda. Znaš, i tu je za svaki slučaj i bivši ministar zdravlja. Bivši ministar zdravlja Lončar, ukoliko se nekome otvori glava da može da zašije. Eto, ja sam... Šekler sudija. Šekler sudija. Zamisli ti to, zamisli Šekler sa kokoškama, znaš, ono, na stolu, da je haos. Da, još jedna aktualna stvar koja je meni, onako da kažemo... Pričali smo o tome u prošloj emisiji vezano za Ukrajinu i Rusiju. Ko tu koga je? I da li nas je? Zato što gledamo previše njih. I onda sam napisao, dok je masa u Srbiji gledala, 24 časa pratila reality koji se zove Rat u Ukrajini, zaboravili smo da tražimo odgovornost. Ne mi, ne ja, ali mnogi su zaboravili da traže odgovornost od onih koji su nas mučili 3 godine. Tačno. Sada imamo situaciju da se trenutno, dok mi pričamo i ovih dana, održava generalni summit Ujedinjenih nacija, gde je potpisana deklaracija o posveti agendi 2030. Tu deklaraciju je juče potpisala i Rusija. Da, vi morate da budete upoznati s tim. Da, bez obzira što ja gotivim i Rusiju i Ruse i Putina, opet objektivnost mi nalaže da kažem da je neko podržao posvetu agendi 2030 koja uključuje sprovođenje masovne kontrole građana. Jebi ga. Pa to je verovatno i Rusima odgovara. E, ali mi smo pričali u prošloj emisiji ko tu zaista je na pravoj strani. Koga vrti, a? Znaš šta, brate, nisu... Da kažem, mi sad kao, ajde, da kažemo kao Srbi navijamo za, ako hoćeš, ja mislim, moje mišljenje, ako želiš da čuješ iskreno, je to da ima istine velike, pričao sam sa Rusima na moru, znaš, i kažu da podržavaju Putina, znaš, iako su, nisu za to, znaš, za taj rat, ali i oni se plaše da ako Zapad uspe u toj njihovoj agendi, da će... Poenta je što Rusija, ovo što ti pričaš, zašto ona pristala, ona želi kontrolu nad svojim narodom, ali ne i da je drugi kontrolišu. E, to je ta bitna stvar. Znači, sve jedno je bitno da Rusija izgura ovo sa Ukrajinom, jer će inače Zapad da kontroli se sve. Mislim, možda neće Kinu, ali...
E, sad znači taj, to ti to odvajanje istočnog od zapadnog bloka i jako je bitno zato što Evropa i treba da oslabi. Znači Evropa i treba da oslabi. A zašto onda opet gine slovenski narod? Pa gine... Eto, ti si rekao ko se usko bavi slovenskim narodima, ali tako? Da. I kako onda ponovo ispašta najviše slovenski narod? Pa zato što je najnaivniji. Najlakše nas je izgleda zavaditi ili podmititi za novac. Jer zbog toga se Balkan generalno raspao. Zbog novca. Mi imamo dušu, srčani smo i sveli smo mnogo potkupljivi, izgleda. To jest, možda u stvarima i ovi dobri. Misliš ono da nas je lako naložiti? Mm-hmm. Ali kome to ide u korist? Pa nikome, brate. A ne ide zapadu, da nas ima manje. Pa, brate, znaš kako? Naravno da ide zapadu, da nas ima, naravno da ide u interes zapadu, da nas ima manje, ali mislim sam, ne ide nama u korist, sigurno, našem narodu, ne ide nikom u korist. To što će, su oni uzeli, na njih, naš narod zamislio, to što su uzeli novac, recimo, za, ili za tu agendu, za kontrolu. A kako smo onda mi, po tvojoj tezi, Boži narod, ako smo tako lako povodljivi? Pa zato što smo prvi. Pa ako smo prvi, za ne bi trebali da budemo najpametniji? Pa mi jesmo najpametniji. Pa šta, kakav onda problem imamo? Pa problem, upravo sam ti rekao, pa zbog čega nas... koristimo inteligenciju zbog ovog demonskog vremena u pogrešne svrhe. Mm-hmm. Evo ti si primjer kroz života koliko imaš, znaš, ekstra pametnih ljudi, žena, koji koriste svoju inteligenciju u pogrešne svrhe. Da. Mislim, realni smo. I sad svuda imaš i ljude koji infiltriraš, koji su spremni da zavade dva oka u glavi zarad njihovih interesa. A ti sad reče ljudi i žena. Dobro, i žena. Čekaj. Pa muškaraca i žena. Zašto sam pomislio stvarno da misliš ozbiljno da postoje ljudi i postoje žene? Ne. Da su žene tipa ono anunaki. Izvini, brate. Ne, da ja volim to kad čujem, kao ljudi i žene. Pa ja sam, to smo učili od malena, znaš. A dobro, muškarci, ne idemo sada gospođice i da, gospođe da. I ne. One voditeljice i nemam pojma šta u gender te varijante, ali ne. Kad si mi rekao ljudi i žene, rekao, ko su žene, bre, s koje planete su one? Jer tvoje teze je da smo mi najstariji, ponovit ću. Da. I mi bismo onda trebali da budemo i najpametniji, da kažemo, gdje živimo najbolje u ovom vremenu, ali izgleda da je daleko od toga. Reću ti ovako, poenta generalno ovog demonskog sveta je da se zatre bela rasa. Jer mi, pričao sam ti kad smo putovali, da mi nosimo taj najstariji gen. Znači, mi nosimo taj kosmički gen jer smo nebeski narod. Znači, to što oni kažu, vi Srbi ili Hrvati ili nešto, vas, Bog čuva, vi ste nebeski narod, šta radite? Znači, mi nismo nebeski narod zbog toga što se samo molimo Bogu, nego zato što smo došli. Znači, kako kažu, Bog čuva Srbe, su Srbi nebeski narod. Znači, nebeski narod, narod došao sa neba, sa nebesa. A ne zato što smo najveći vernici. Mislim, ima i toga, evo ti, jesmo najveći vernici. Poštuju se i slave i praznici i dan danas, mislim, i zatire se, ali se i dalje poštuje. Idi na zapad, brate, evo, pričaju mi ljudi po inostranstvu koji tamo žive, kaže da su, evo ti, tipa u New Yorku sam čuo da su prodali katoličku crkvu, čini mi se katedralu u Njujorku, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ako nisi znao za to. Nema ko da posećuje crkve. General Amerika, Evropa. Nema ko, koliko se narod odstranio od Boga. Znači da su počeli, ne znam, da plaćaju šta su već, da okupljenja turistička ili neka. Znači nema ko da posećuje crkve. I kuda to vodi? Pa kuda to vodi? To ti je, pazi, mi generalno moramo da se pomirimo s tim da živimo u tom gvozdenom dobu. Znači, počelo je polako da dolazi, znači, i dalje smo pod utiskom noći Svaroga, sad je zora Svaroga, znači, polako smo na prelazu tog iz gvozdenog u bronzano doba. Znači, isto kao što ima godina, četirigodišnja doba, tako je ovo, znaš. I ovaj, dok dođemo mi do tog zlatnog doba, bit će čipavo, znaš. Što bi rekli, bit će gadno za žive. Tako da, ja, kako ti ono kažeš, joj, sad će da krene crno. Brate, a zar nije crno? Pa, brate, ja kad tebe vidim, meni sve svetlo. E, upravo, e, smo vidim. Mi zato tu. Meni sve za svetli, evo, ja verujem i da gledalcima blješti.
jer stvarno jesi pozitivac i osjećam pozitivnu energiju. Znaš, zato ja ne gledam na ove ali koliko umrećemo, nas je? Riključemo. Mislim da nas je dovoljno. Uglavnom, poenta nas je da, da budimo ljude, jer kažu kad nas bude imalo 2% probuđenih, sve će biti nemoćan da nas iskontroliše. Samo 2% nam treba. Ja mislim da je mnogo veći procenat budan i da samo treba zadržati te ljude da ne zaspu, znaš. Da sad ono buđenje prošlo. Ja mislim da su ove 2-3 godine stvarno dovele do toga da su mnogi ljudi progledali, između ostalog i ja, zajedno sa njima, da vidim sve šta se zaista dešava, znaš. Tako da kapiram da treba zadržati tu populaciju okupljenu, da bude svesna da svega, da se drže zajedno, da je to jedan od odgovora. Evo, znaš, primetio si, kažem ti, meni je to drago. Evo, recimo, ja sam među prvima na YouTube-u počeo da pričam kod Fesa o ovim stvarima. Da. I vidim sve više ljudi kreće, što je mene, recimo, drago, starijih od mene. Znači, ja sam mlad, da kažem, dosta mlad za ovako... Ne si mlad, bre, mator si, bre, ajde, šta si mlad? Koliko imaš godina? Dobro, 33. Pa da si mlad, Isus, brate, ove godine, te, bre, Isus je u 33. razapin. Brate, mlad si ono kako se osjećaš, brate, ja se osjećam kod ima 18, brate. Pa to je druga stvar. Ali gledam sve... Pa zato što, evo, priznaj sam, narod, kad se pojavi čovjek od 60 godina za tvojim mikrofonom i krenem da priča istim temama kao ja, nekako mu narod više veruje, kao računa starije, mudrije. Dobro, to je deo opšte kulture da tako veruje. Znaš, ono, do 35. godine si premlad, a od 35. si mati. Da, zna ovaj mali. Ja mislim da ljudi koji prate ovaj kanal, da uopšte ni ne gledaju koliko ima godina, sigurno sam u to. Ono što se dešava u svetu, trenutno, i mnogi to komentarišu, jedni negativno, drugi pozitivno, jedni odbijaju to, drugi to prihvataju, a to je, da kažemo, pošto ta tema i ta istorija kojom se ti baviš podrazumeva dolazak ljudi, to jest rasa sa drugih planeta. Jer onda, ako se već to izdešavalo, da li onda je pogrešno odbacivati teze da i danas dolaze rase sa drugih planeta? Pazi, mi dolazimo... I duhovno na ovu planetu. To je najbitnija stvar. Mi dolazimo duhovno na ovu planetu. Kao što je Hrist, Radomir, došao duhovno na ovu planetu. On nije došao svemirskim brodom. Ajde da smo živi i zdravi. Ajde uzdravlje to. Duhovni, brate moj. Amstel, duhovno pivo. Da. Da nas prosvetli. Da nas prosvetli, jeste. Evo ovako. Znači, poenta je što kad se duša inkarnira... Znači, ako je potrebna ovoj planeti, to se zove avatar. Dobro, to smo pričali u prošloj. Bravo, znači, mi treba da budemo ponosni što smo na planeti Zemlje. Mi treba da budemo ponosni što živimo težak život, jer Zemlja, planeta, kao Zemlja Midgard, je najbolji eksperiment za evoluciju duše. Znači, na zadalji skok, posle smrti. Ma, koliko se nama ne umire, ali najbolji skok, jer pazi ovo. Ljudi koji sad žive na planetama gde je zlatno doba, šta oni nauče? Ništa. A koje su to planete? Pa ima ih u kosmosu gde je sad zlatno doba. I da tamo žive. Gde žive 10.000 godina im traje život. 1.000 godina, nebitno. Evo, kažem ti, jedan od Srba koji je vladao Egiptom. Šta jedu jebote? Jedan od Srba koji je vladao Egiptom, prvi vladar Egipta je vladao 36.000 godina. Ha! Srbin. Srbin. Prvi 9 vladara Egipta su bili Srbi. A odakle? Jesu bili kažnjeni sa Atlantide. Ček. Pa tu postoje pitanje, izvolite. Prvi Srbin koji je vladao Egiptom. Reče ti Meri kada sam fan. 36.000 godina. Godina, drugi sina 18.000 godina, njegov sin. A odakle su njegovi? Znaš kako Srbin pita, odakle su tvoji? Sa Atlantide. Iz okoline Čačka. A ti poznato ime Atlantida? Jeste. A ti poznato u dubini ime Atlantida? Kako miš u dubini? Pa Anti. Nije Atlantida, nego Antlantida. Dobro. Anti su srpsko pleme koje je živjelo na predelu Grčke, koje se otplovilo preko okeana na Rajsko ostrvo, inače to je bilo najpoznatije lečilište na planeti Midgard Zemlji. Sada imamo Mladenovac. I zvala se Antlantida. Atlantidom su vladali Srbi. Ko vlada Selters Banjom u Mladenovcu? To ti je isto najzdravije mjesto, šalim se. Pa, ali dobro, opet Srbi. Ko vlada Vrnjačkom Banjom? Naprednjaci. Da. Oni su došli pre koliko? 26.000 godina.
Oni su oni žele da ostanu 26.000 godina. Oni, oni su ko korov, bro. Ko polka, bro. Ko ambrozija. E, ali ne, ozbiljno, hoću sad da se vratim na ovo. 36.000 godina, ali to nije bio prvi vladar Egipta. To je bio prvi vladar Egipta. Prvi vladar Egipta. Kazni koji je došao. I to Srbin. Tačno. Kako se znao? E, ne znam ime. A prezivao? Mogu bi da ti, ne, nema, ima, bilo je, nisu tada bila prezimena, znaš. Bilo je Ramzes II. Znaš i sam kako je to bilo. Da. Ramzes II. Imaš i danas, Ramzes II. Mitrović. Imaš i danas Ramzesa, brate. Denađe Mitrovića. Imaš i Ramzese danas, brate, ovde u kartonasiji. Imaš, imaš i Montoje i Maranele. Garinče. Garinče. I Dorinde. Dorinde. Baba Dorinde. Ali i šta se desilo? E, to je pre 36.000 godine ili kad se to... Kad ne, to se desilo pre... Sad će Buras da ti kaže. To se desilo pre 9.000... Ne, čekaj. Kako pre 9.000, kada je 36.000? Ne, 9.000 godine su došle piramide. A prvi vladar Egipta je vladao, sad ću ti kažem, znači pre nekih 60.000 godina. Mm-hmm. Srbin? Da. Ja kažem, brate, ljudima. Pre 9.000 godina je zadnji vladar Srbin završio. I ko je došao? E, posu došli ti Ramzes I, Ramzes II. A ko su oni? I oni su Hrvati? I oni su podizali piramide u čast. Ko su oni? Hrvati? E, oni su, oni su od crnačkog roda, afričkog. Migranti? Ne, oni su došli na planetu Zemlju pre 105.000 godina. Su došli na planetu Zemlju kad su došli Pirgavi Plejađani, kad su došli i ovi Indijanki, i kad su došli ovaj, i kad su došli ovi Linglong, zmajevi. Čajnizeri? Čajnizeri. Dobro. E. E, ka, okay. Kad je došao Goku. Da. Tako bi se zvao vladar Goku. E, ali kako je, na koji način je to izmenilo istoriju? Da, na koji način je to uticalo na današnji svet? Pa, pazi, na koji način je uticalo na današnji svet? Pošto mi i danas živimo, baš kažem ti, ponovit ću nešto najbolje. Pa Atlantika. Kako smo stigli, brate? Od toga da smo bili vladari Egipta, do toga da smo... I vladari Atlantide. Vladari... Sve je bila velika rasenija i gde je... Vidiš šta... Vidiš kolika laž istorijska. Da. Kolika istorijska laž. Kao Kolumbija otkrio Ameriku, je li tako? No, jeste. A mi postojali u Americi i našli tamo Indijance i šta si ti otkrio, prijatelju? Pa ko otkrio? Čekaj, ajde ti da otkrijemo ajde. Vrdila, a u Vrdilima već žive ljudi. Šta si ti otkrio? Pa Kolumbo je išao... A tamo otkrio... živjelo 60 milijona Indijanaca. Pa šta si ti otkrio, prijatelju? Pa, ti samo nisi znao da je tamo Amerika, ali ti nisi ništa otkrio. Ali zvanična istorija kaže da je Kolumbo išao brodom i mislio da je došao na... došao do Indije. Obećana zemlja. Obećana zemlja, ali mislio da je došao do Indije. I onda su, pazi koliko su ljudi sebični, oni dalje zovu te ljudi Indijancima, oni imaju veze s Indijancima. A šta misliš na jednu začkoljicu? Da. Vidiš, mi živimo pošto živimo u svetu laži. Da. Znači, šta ako ima još koji kontinent za koji moćnici, možda čak da žive moćnici? Pa to nije oni, moguće. Oni nam se prikazuju preko TV-a, tako što bi rekao Tarot. Da. Ali, i ti si posto, i mi smo mislili kao narod da nema ništa, je kraj sveta Portugal. Da. Pa nađu smo Ameriku. Šta ako nam predstavljaju da je Amerika kraj sveta? Ova mapa zemlje, šta ako je globalistička? Pa nije, to je istinita mapa sveta. A kako ti to znaš? Pa zajebamo smo ti. Ma ne, pa slažem se sa tobom. Razumeš? Da. Ako, koliko su nas lagali? Ma slažem se. Sad nas lažu. Pa za koronu su nas lagali. Nema, jasno je, brate, pozvao istoriju. I onda ti se odmah javlja zdrav razum, čekaj, da. Ko je onaj mislio da Amerika kraj sveta. Pa posle otkrivena je Australija i ostalo. I Antarktik. Kako to, ajde sada, šta ako ima nešto iza? I još iza Amerika, šta ako je tih, znači, onaj moćnici vladaju svetom, je li tako? Šta ako su oni rekli, to će, tako će da bude mapa, neću da otkrivate neki kontinent na kojim mi živimo. Odakle vladamo svetom i živimo u nekoj harmoniji. Tih lupam njih možda milionče. Ne treba im više. A misliš da zbog toga, na primjer, nije napredovala tehnologija da mi možemo da letimo sa kolima? Jer ako bismo leteli sad svi pojedinačno kao civili, možda bismo vidjeli neke stvari koje ne bi trebali da vidimo. Znaš, jer ti imaš automobile koje... Razočarat ću te. Kaži. I da postoji takva tehnologija. Mm-hmm. Aj, složit ćeš se sa mnom da nam vojska ne bi dala. Pa to ti kažem. Neš me razočarati, jel ti kažem, ovo ide, ovo podržava tvoju tezu, jer prosto napredovali smo tehnološki toliko daleko,
sve možemo, samo ne možemo da letimo ti i ja sad da uđemo u kola i ne možemo da odemo, da se provozamo. Tačno. Zbog čega? Poenta je što upravo u danu Svaroga, kad je civilizacija razvira, svi imaju prava pristup da lete kosmičkim brodovima. Mi smo tako i došli na planetu Zemlju. A sad kad bi izmislili kosmičke brodove, samo bi mogli oni da idu, znaš. A to? Ti si siroče. I onda ti ono dozgo slika šta on hoće. Recimo, ako je Zemlja ravna, on će ti slika da je okrugla ili neće da pošle. Ko Indija? Ja pitam, je li Indijici ovi što su sleteli na mesec? Pa oni su sleteli na tamnu stranu meseca, čoveče. Rekao je, se vidi Zemlja? Pa ne vidi se. Jesi pratio to? Vidio sam, brate, mislim... Kao vidio igrici, brate. Da, mislim, glupost. To je stvarno glupost, ako ja kažem... A nije to, imaš mnogo ljudi koji ja se spremni s tobom da se svađaju. Ja sam otvoren, znaju ljudi moj stav, ja ne znam ni kakva je, da li je ravna, da li je okruga, da li je elipsastog oblika, ali ostavljam sve otvoreno, prosto zašto znam da lažu. I što lepo pivo, brate. A, reci. Evo, ovu reklamu Amstel da plati 7000 evra po emisiji. Znaš li koliko ovo vredi? Kad si već načeo ovu temu oko Egipta je 36.000 godina i to je neka, nešto što eto nismo znali, hoću da mi kažeš ako možeš šta su nas, najbitnije stvari koje su nas lagale kroz istoriju, pa kreni polako. Od početka do čekaj, hoćeš... U čemu su nas sve slagali? Sad si dobro rekao. U čemu su nas sve slagali? Pa dobro, da, u čemu su nas sve slagali? Bro? Pa kažem ti, sad si dobro rekao, sve slagali. Uvijek ja dobro kažem. Nisam rekao sve slagali. Nešto mora da je bila istina. Mora malo se provući istina da bi mora, bilo ljudi. Upravo se, kažem ti, na globalnom nivou toliko je laži da se ta istina zaboravila. Šta je najveća laž? Pa najveća laž je... Po tebi. Šta je najveća laž? U vezi čega te zanima najveća? U vezi svega, globalno, od populacije, sveta, kreni od početka. Pa najveća laž je prvo da smo nastali od majmuna. Mislim da se i dan danas prolongiraju uči u školama, tako. To nam uče decu. Znači, to je najveća laž za mene, jer to uče deca. Dobro, ja mislim da i danas uče deca, da smo nastali od majmuna. Uče. Znači, to je najveća laž onda. Ja nisam majmun, izvini. Nisam. Ja to ne mogu da prihvatim kao pojedinac, a drugi vi prihvatite slobodno. Znači, to je za mene najveća laž, jer to uče deca, to sam učio ja. I to je za mene najfatalnija laž. Kada mogu to da pogutaju tu agendu narodu, da smo nastali od majmuna. Druga najveća laž je to da smo, da nas je Bog stvorio sve i sja na ovoj planeti. Mm-hmm. Kako to misliš? Pa, ono po Bibliji. Dobro. I dođe Bog, danas stvori more, sutra stvori... tu ima mnogo istine, ali ne odnosi se na planetu Zemlju. Odnosi se na ceo kosmos. Kad kažeš stvori okean, Biblija je mnogo pisana u šiframa. Razumeš, šta ako stvoriti okean znači stvoriti ostatak kosmosa? Znaš, i stvori zvezde. Nije rekao i stvori sunce, stvori zvezde. A, pazi ovo, i možda je stvarno sedmi dan ko stvorio čoveka. Ali ne na poenta što u Bibliji je to predstavljeno, niko nije rekao, ja mislim da nigde nije, ne piše da je stvoren na planeti Zemlji čovek. Nego stvori čoveka. Tako da, po njegovom naličiju. Okay. Znači, po duhovnom naličiju mi nosimo ovakav izgled. E, pazi sad ovako. Znači, ako pitaš šta je Bog, to mnogi zanima. Bog je jedna džinovska duša, beskonačna, beskrajna. Znači, Bog nije čovek koji stoji i meditira. Znači, on može svoju svetlost da izdvaja. Dobro, ja sam prošlu emisiju ugostio Boga. Da si vidio? Milan Tarot, brate. Jesi vidio. Da je Bog. Evo, sad ću da ti rečem. Reci mi. Sad ću ti reći. Reči mi, što bi rekli. Svaki čovek može da bude Bog. Postoji vrhovni god, Bog. God. Ramha veliki. Kako? Tako se zove, Ramha. Znači, da znate ime. Pa nema srpsko ime. Da znate ime gospoda Boga. Nije ni Jehva, nije ni Allah, nije ni... Da ne zamerim ljudima, pozdrav za sve i vere ovog sveta, nisu oni krivi što su se rodili u laži. Znači, veliki Ramha je kreator kosmosa. Ali svaki čovek može da postane Bog. On prvo mora da ulira kroz sedam nebesa, sedam duhovnih stupnjeva. Znači, svaki, bilo je mnogo bogova, znači, čuo si za Peruna, čuo si za...
za Svaroga. Svarog ti je sin od Ramha. Prvi fizički, znači nije Adam, logično, kako ljudi nisu, kako su ljudi prihvatili Adama i Evu kad su to jevrejska imena? Kako su mogli da... Evo sad se sam dirnuo u ono što ga najviše peca. Kako su mogli da posisaju takvu agendu, tako da tek tako lako? A ovamo hrišćanstvo i Adam i Eva, gde su koje jevrejska imena? Pa dobro. A rođeni? Pa lepo imena. Pa sve ti je jasno Hazarija. A ja kakva, pričao sam ti o Tori. Kakva Hazarija, bre, pusti mi toga, protiv Hazari, to ćemo za drugi deo emisije. Dobro. To kad još malo pocirkam, ne mogu još... Ali oni su, nažalost, napisali... Još sam trezan da mogu da pričam o tome. To kad dođemo do Kona i tih Hazara i to ćemo... Dobro, nema to veze sa Jevrejima, generalno, to su Hazari. Ok, ali hoću da vidim dalje, ma naravno, brate, sa kim god ima veze, ali hoću dalje da vidim kroz istoriju tu neku dalju. Hoću neku bližu da vidim šta su nas sve slagali, šta ti misliš da su nam poturili ove sve. Ajmo u modernoj istoriji. Nećeš ajmo u zadnje 300 godina. O tome kako su demoni došli do znanja, kako je došlo do kosmičke bitke i zašto je... Pa pričali smo to. Da li znaš da je ovaj univerzum dva puta povlačen? Jel možeš da zamisliš da ovaj kosmos dva puta brisan, ovo je treće stvaranje kosmosa, pošto mi učimo za jedno stvaranje kosmosa. Veliki prasak. Dobro. To je isto velik. Eto, mnogo tema ima, pa eto ti, to je još jedna velika laž. Koju za, jel te globalisti, znate kako, oni kad ne znaju šta da objasne, oni, veliki prasak, bum i... A šta je pre buma, pa... Ili veliki reset. Da. A čekaj, a šta je nastalo? Pa ne znaju. Da. Ali veliki prasak. A čekajte, šta ima nešto, moralo da se sudari. A šta se sudarilo? Pa to ti kažem, ne znaju da ti objasne, samo iz velikog prasaka. Nešto se desilo, spoj nekih molekula koji izvode veliki prasak i onda se nastao, širi se život. A gde je Bog tu? Nigde. Znači, u prevodu zagovornici velikog prasaka su antibožanstvo. Antiramha. Da, antibožanstvo, protiv Boga. Nauka je generalno napravljena, možete se ljutiti koliko hoćete, nauka je napravljena da vas odvoji od Boga. Ova moderna, ajde da kažemo moderna. Telefoni, kompjuteri, veliki prasak, čovjek nastao od majmuna, ne znam ti... Gender balance. Jeste, mislim, sve ove naučne teze, nove, moderne, se odvaju od Boga, razumeš? Prosto jedno, pa zemlja stara 4,5 milijarde godina, pa... Evo, ko su najveći, aj, izvini, nasi, šta si joj da kažeš? Da je zemlja nastala u roku 3 minuta. I znam, recimo, za 4 dokaza postojanja Boga na ovoj planeti Zemlji. Pošto mnogi to traže. Dokaze? Mhm. Ajde da čujemo. Pa prvo je polonijum, koji se nalazi u granitu, koji je rastresit materijal i ne može da ostane stvrdnut duže od 3 minuta. Što znači, nikad kod zemlja nije mogla da nastane hlađenjem, kako su oni pričali, lave, je li bila užarena. Nego je nastala u roku 3 minuta. A šta ti to govori? Ko je mogao nešto da stvori za 3 minuta? Dalje. Na Sinajskoj gori, kad je praznik, svake godine, da li pred Vaskrs, dođe oblak na Sinajsku goru, bude ceo dan tu i nestane. Gde je po pravilu se Bog pojavio u čovečijem obliku. Dalje, dokaz gospoda Boga, paljenje sveća. Veliki petak. Samo našem pravoslavnom papi u Jerusalimu. Možda si čuo za to? Ajde, pitaj me, si čuo za to? Za šta? Za paljenje sveće u Jerusalimu bez upaljača. Čuo sam za ono da ne može da se opečeš kada... Bravo, dva sata ne može da to peče. Da. Pa šta je to? Božja sila. Pa, upravo, kažem ti. Da. Zašto se o tome ne priča? Nego se priča o majmunima. Tamo je Bog, otac Isusa Hrista. A ne Radomira. Pazi, reću ti nešto. Samo pravoslavnom popu
se pale sveće. Probali su i Jevreji. Otet je bio taj oganj, kako se zove. Nije htjelo da je... Udario grom po pola. Probao je papa, oteli su. I nisu htjeli da mu se upale sveće u katoličkoj crkvi. Vraćen. Znači samo pra... Ali pazi, ne hrišćanskom. To je ono što mene svi pitaju. A čekaj, pa ti onda pričaš. Ja ne znam kako je narod povezao da kroz neke moje teze ja ispadam da Bog ne postoji. Ja ne znam gdje su oni to povezali da sam ja nevernik ili nešto. Ja ne mogu da... Sve vrijeme u svakom intervju pričam o Bogu i onda oni kažu o, to izbriše postojanje Boga. Ali... Dobro, ti imaš drugačiji možda pogled od onih ljudi koji ja sam... su čitali, da kažemo, ono što im je davano da čitaju. Ti si možda otišao izraživo nešto drugo i onda prosto ljudi se ne moraju da se slože svi. Trago za istinom, naravno. Ne, moraju da se slože svi. Neko ima svoju istinu, ti imaš svoju istinu. Ono što je meni najbitnije jeste da si ti neko s kim ja mogu da pričam i hoću da te pitam dalje... Za ortodoks. Znaš da je ortodoks kristijan? Da. Zove? Pa, znam. Pravoslavni. Tako je. Znači, nijek... Oni su pravoslavni Jevreji. Ortodoks, Jews, pravoslavni Jevreji. Vidiš, znači kad mene pita neko, da se odmah, to nisam kod tebe rekao intervju u prvom delu, u šta veruješ? Znači ja nisam, kao što je rekao i Nikola, svaka mu čast na tome. I pozdravim puno brata, zahvaljujući tvojom intervju smo se sprijateljili, Nikola Miljković, naš... Da, naš veliki razarač, pozdrav. Naša razarač, sila. Razarač, tako je, brate, jeste. Dečko, gleda nas sigurno, tako da će ga pozdraviti. Dečko koji je stvarno ozbiljan, mladi. Čuli smo se pre intervjua, juče. I čestitam naravno na pobedi, kako ga je nokautirao. A javio mi se, brate, kako sam ga nokautirao. Dobro, Ninja je super. Evo ovako, znači, kad me pitaju u šta verujem, i to je prava jedina vera na ovoj planeti Zemlji. Na planeti Zemlji, ne pričam za Srbe. Znači, ja nisam hrišćanin i niko ne bi trebao da bude ni hrišćanin, ni musliman, ni Jevrej. Mi svi treba da budemo pravoslavci. Pravoslavlje. Znači, to je stara vera mnogo pre 12.000 godina. Pre 2.000 godina. Znači, i da znate, još jedna velika laž, pošto Mario je mene pitao, eto, kažem, setim se usput. Znači, ovo je 1023. godina. A ne 2023. godina. I evo smo uoči nove godine. Da, nova godina je... Jeste ovo šokantno, znači nova godina je 21. na 22. septembra. Jel slaviš? Pa brate, ja ne slavim ni ovu, čovječe. Pa dobro, ovu modernu, globalističku. Da. Ali slaviš ovu pravoslavnu, starovjersku. Pa brate, znaš šta... Jel ima nekih vatrometa u Kraljevu? Pa u Kraljevu ne. Da, dobro, to znamo da živimo u svetu laži i da to će da se vrati Bože zdravlje. E, sad kad ste pitao za laži, hoćete pitam, jel ima koji je dokaz, koji su još dokazi da postoji dobra sila? Pa ćemo doći do toga koji su, šta nam govori o tome da postoji zla i ko su ti entiteti koji pripadaju tim demonima ili kako se zovu ti zli ljudi? Odakle su oni došli? S koje planete? Pa to je tamni... Anunaki? To je tamni astralni svet. Jesu Anunaki loši? Jesu. Ja sam stavio na profil na ovaj tamni Anunakija. To je demonska rasa, tako je. Zato ih opisuju u Vavilonu sa onim orljim glavama, sa onim ptičijim glavama, sa onim... Pa odatle su ju pokrali ono vanzemaljcima, NASA i ovo. Da. To su Anunakiva lica. I imaš, i bili su, većina su bili to što i mnogo su krupni. Tipa ko ja ili... Ne, krupni su, imaju po 3 metra. Krupni su od nas dosta. I oni su ti pravili te nefilime na planeti Zemlji, čuvene divove. Koji su bili robovi, da kopaju zlato. Čuveni neandertalci, eto da ne gutate, neandertalci su vam nefilimi. E sad ovako, najbitnije je, evo još jedno, ostalo mi je četvrto postojanje, dokaz postojanja Boga. Upamtite ovo, proverite, imate na YouTube-u. Znači, reka Jordan, na bogojavljenje, ja mislim, kreće da ide unazad. Imaš na YouTube-u snimak, gledaj. Pokazao sam, rođeni brat mi nije verovao i uverio se kad sam, hvala,
Ovaj, znači reka Jordan staje i kreće idu nazad. Kad pop spusti krst u reku. Očita molitvu, spušta krst u vodu i reka kreće idu nazad. Nizvodno. To jest uzvodno, izvini. Dobro, a koji su dokazi da postoje zlo? Pa svuda oko nas. A kroz istoriju? A kroz istoriju, pa ratovi mnogi. Tu ti ne treba neka svuda gde se prolongira rat. Znači i danas se prolongira rat, evo ti. Dokazi da postoji zlo, čekaj. Kogod želi koga da ubije, zaradi interesa je zlo. I, znači, pričali smo, to ćemo da pričamo ako te, ajde prvo da sačekamo. Znači, pričali smo da kad si ti šokirao da pakao ne postoji. I raj da ne postoji. Znači, postoje, planeta raj postoji. Ili je postojala, barem sad ne znam. Odatle smo li došli mi svjatorusi. Naša planeta se zvala raj. A planeta bogova se zove uraj. I odatle čuvamo tu genetsku srpsku reč, idem u raj. Kao idem gde su bogovi. Milost. Znači, a Mars? Mars je u reju. Šta je s Marsom? Šta te zanima? Pa kaže Elon Musk, kaže naselit ćemo Mars. Oće, oće. Što bih rekao, oće Pantić. ali čovjek ima i turističke one ture. Možeš ima, da ideš... ima samo što čovjek planetu Zemlje ne može da napusti. Pa eno, kaže napusti. I oni Virgin Galactic. Ne, čovjek. Ne može, ne može da napusti zadnji sloj planete Zemlje. Jer su stavili naši preci kapije. Kako je, brate? Galaktičke. Da ne bi demoni... Zvezdane došli. Kapije. Da ne bi demoni ponovo... Zvezdana došli. Kapije, film. Ne znam. A sad me... Pa jesi gledao film? Jesam, brate, ne znam. Možda je to tako znam. Galaktička kapija. Da ne bi ponovo demoni napravili bazu i na ovom zadnjem mesecu. Ali postoje zvezdane kapije. Pa to su valjda te zvezde. One se zovu među... Ne, ti pričaš o kapijama koje su gore negde. Nevidljive. A ova zvezdana kapija ti je negde u pustinji. Ne znam, misli, gledao film. Brate, da, ima 15 godina taj film. Pogledaj ponovo. Pazi, naša tehnologija sad, dokle je došla, da li je došla stvarno tehnologija, dotle da trebaju da dolaze vanzemaljci s letećim tanjirima, ako su već razvili leteće tanjire koji mogu da haveruju, valjda su razvili i teleport. Teleport, naravno. Pa to ti kažem, a zvezdana kapija ti prikazuje teleport. Jeste. Pa oni su tako probijali omotač planete Zemlje. Ja sam tripao, kad sam bio mali, pored Svinjca, sam imao neki prolaz u komšinsko dvorište i mi smo zvali zvezdana kapija. Kao, znaš, ono, ako prođeš tu, znaš, pojavit ćeš se tamo na nekoj planeti. Ovo, ono, znaš, tamo svi neki, jašu neke dvoglave kamile, znaš, i to. Ali ja ostavljam sve otvoreno. Znaš, ostavljam sve otvoreno, čak i tvoju, naravno, verziju da ne možemo da napustimo Zemlju. Znači, brodovi, ja mislim da mogu sami ovo proveri, ovo što šalju. A šta ako i ne, oni ne mogu? Šta ako je sve to maska iz... tehnološka maska? Kako misliš tehnološka maska? Pa tehnološka maska naređena preko kompjutera, kao da ti putuješ, kao da je 100 ljudi u brodu. Aha. Film, bukvalno. I onda te odvedu gde? Na neki skriveni kontinent? Ne, puste ti, bukvalno, razumeš, nasnime, viš kakve filmove rade, čoveče. Tehnologija. Vidio si Gospodar prsten od 2002. kako odrađen dobro film tehnološki, a kamo li sad šta rade, razumeš, šta mogu da ti nasnime. Šta sve vojska ima. Bukvalno. I puste to, nasnime ti, brate, okupe glumce, hvala Bogu, može i glumce dobro da plate. Pa videli smo i za vreme COVID-a ove što se drmaju u kesama. Jeste, brate, kao napustili smo Zemlju, sleteli smo na Mars. Poneli smo papriki i jedan paradajz. Da, bad copy, da. Da, brate. Da. Znači, i opet će da progutaju oni koji... Meni je Peđa Petković ovdje kad je gostovao, pozdrav naravno veliki za njega i zapratite kanal Ključevi univerzuma, spomenuo, ja sad prvi put nisam čuo, nisam prosto bavio tom temom, spomenuo Tartariju. O, da. E, i pričao sam to sa još nekim gostima, ali hoću da čujem od tebe, pa bi želeo malo da pređem, gledao sam neki film, horror film iz 80-ih, volim te 80-te, gde... Kurt Russell. Glumi ono neko, Thing se zove, stvar se zove film, gde su oni na Antarktiku. Pa sad, i pošto se ono kući malo zanimao vezano za taj Antarktik, šta je tamo, zašto tamo, kakav zašto to postoji dogovor. Zašto nam tamo dogovor. Vojska ne da, tako? Da.
To me interesuje. Za te neke bivše zabranjene zemlje i neke potencijalno skrivene države u kojima ne smemo ni da učimo. I ovako. Hoćeš iskreno? I mene ne, ne, laži me. Narod to voli. Laži me. Laži. Narod to voli. Ovaj, ne vidi, zato smo mi jedinstveni, jer pričamo istinu. E sad ovako. I mene živo interesuje, ali ja otprilike znam odgovor. Pa mnogi se plaše toga, pričali smo o teoriji ravne zemlje. Da je tu upravo tamo nešto iza. Iza zida. Možda neka nova zemlja. Možda neka druga strana. Razumeš, tako planeta. Upravo ti to kažem. Zašto Antarktid čuva vojska? Čekaj. Zabranje turistički, idi brate, ako si budala, smrzni se na 110 stepeni, zašto čuva vojska? Šta ti tamo ne smeš da znaš? Šta ne smeš da otkriješ? Zašto danas ne smeš da daš 100 milijardi i da odeš u taj kosmos, nego samo može vojska? Tako da, to su neke stvari, ko što bi rekli, zabranjene za ljudske, za ljudsko oko. I bit će verovatno dok se ne promeni ovo demonsko doba. Znači sve nam vodi vojska, ali tako? Sve što smemo, mi ne smemo. Lične karte. Šta će ti to? Da si rob. Dokaz da si rob. Znači sve što je, što te ograničava, znači dokaz da neko... Mi pričamo sad o kontroli. Pa dovoljno je ličnu kartu da imaš, ti si deo kontrole. A šta dokazuje trenutno, da kažemo, ali možda izdvojiš neke stvari koje bi ljudi mogli da prepoznaju, šta, na koji način bi ljudi mogli kada gledaju televiziju, kada šetaju ulicom, kada, da prepoznaju ovaj zle entitete? Pazi, demonski ljudi, to je jedna lepa vest što se danas više ne kriju, ali ti zli entiteti u kojima obitavaju još uvek ti slabiji generali, su moćni ljudi. Demonu ne treba slab čovek. Znači, oni napadaju, što bi rekli, ulaze u tela male dece, kao kad uđe dobra duša. E, oni tu za mene, znači, tačno uđu u telo osobe čija je porodica praznoverna, čija je porodica previše obuzeta materijalnim stvarima, koja ne obraća pažnju na decu, čija je, znači, Rothschildi, Rockefelleri, znači, oni su povoljne te moćne porodice, jer demon, šta će demonu da uđe u mene, koji nema neku veliku zaradu, koji ne može ništa da promeni. Znači. Živiš na selu, da, demon mi... bi se smorio. Pa to je za njih, šta? Zamisli demon da dođe u... Svetlost, da pustiš ti harmoniju nekako, to demon se vata za glavu. Ili zasviraš harmoniku, a demon hoće uđe u tebe, dođe demon. Ne, gleda, demoni vole zabavu. Gleda te demon, pa dobro, ali kada zasviraš užičko kolo. Pa i vole to. Voli užičko kolo. Da, oni ne vole tu duhovnu, tu smirujuću meditacije i to, mir. Sve što je uhu, to vole demoni. Tipa ono Beograd. Sve što je gas. Sve što je gas. Droga, seks, alkohol, što bi rekli. Dobro, evo mi cirkamo. A dobro, ali cirkamo. Mi se malo se demonizujemo. Nećemo mnogo. Pazi, nije... Ograničeno, zato je ovde Sveti Vasilije Ostroški, slava mu i milost, i mi smo sigurica. Razumeš? Ali, vratimo se... Generalno, negativni entiteti neće ljude i porodice koje su sklone veri u Boga. Kako kažu, đavo ne ori i ne kopa. Normalno. Znači njima su u interesu te moćne porodice i zato su demoni organizovali te masonske porodice preko kojih održavaju, što bi rekli, plastenik. Zalivaju ga. E, kad te masonske porodice padnu, ćao. A one padaju, kako si već rekao, prošle godine? Sami će da se istrebe. Imaš noć svaroga i dan. Sami će da se istrebe. Sve što bude više dolazio dan, bit će sve nervozniji i počeće jedni nagađaju jedni na druge. To ti tipa kao ovaj slučaj Konžujović. E, sad idemo iz iste, do... Iz iste ekipe, ista promocija, a udaraju jedni na druge. Da. Eto vidiš.
Znači, ispostavlja se da... Kao što i sada imaš... Ne volim da lupam, znaš. Ne, kao što, kao što imaš ono bitku Bill Gates i Elon Musk. Nemaju oči da vide jednog drugog. Upravo, sve će više toga da bude. Sve veće zagovaranje nekih agendi, što je to, veruj mi, što više zla zagovore, to će više da se posvađaju. Interes će da ih ubije. Jer oni glavni generali su otišli. Ostavili su instrukcije. Do 2030. napravite što više zla da žemlja, što više zakržlja, da o, kad dođe sljedeća noć svaroga da budu pod danom svaroga da budu staloženi ili glupi. Razumeš? Da ne bude ratovali, da budemo zakržljali. Da nas ništa i ne zanima. A zašto smo se mi toliko usporili? Onda eto, kao neka, kao neka napredna... Smo mi živjeli uvek ovako ili je ranije bilo mi smo bili... većeg prosperiteta, lepšeg života? Mi smo, šta da ti kažem, kad smo mi dovukli dva meseca na planetu Zemlju, koliko smo mi bili nerazvijeni. Ali sad me pitaju, kod FES-a su me pitali, kako to da tako moderna tehnologija, a žnjeli su srpovima i ostalo. E vidiš, to ti je taj probuđen um. Oni nisu hteli tehnologijom da povređuju, da, ko što mi prskamo danas. Da zamenjuju ljude, ajde kažemo i s jedne strane i to. Znači, oni su bili prosvetljeni, nema robota. Oni su uživali u tome što rade. Ali, zato su znali da kontrolišu vreme. Kao što u razvijene civilizacije. Njima ne trebaju kola. Ne trebaju budućim pokolenjima. Neće trebati kola. Oni će se smejati ovim asfaltom, ovim putevima. Što Vučić gradi. Jer, kako misliš, zato, što ćemo, zato što ćemo putovati teleportom. Kao što se radi na razvijenim civilizacijama. Zvezdana kapija opet. Zažmuri, hop, New York, št, probudi. I u istoj stotinki, nu, ne znam koja, mili. On će da bude u New Yorku. Čekaj, to onda ima... Trebaju ti kola. A to onda ima lično veze sa 10 nama. 10-8 ti me zoveš mobilnim i ja ti dođem ovde i kažem stavim... Nema taksi. Neće da ima kola. Neće da ima motor, neće da ima... Nećeš onda da ne zažališ što nemaš kola. E, vidiš, ali će da se poštuje to ono što su naši stari. Znači, oni su poštovali prirodu. Sad je on mogu onim laserom i seče celu onu pšenicu ili nekim... Ali oni su poštovali prirodu, oni su uživali u radu. Dvojica meditiraju dok se pšenica žnje. 12 sati, recimo. Na satu ti stoji dva znači u medijumu. Oni žnju pšenicu 3 sata i dalje 12 sati. I dalje sunce stoji na istom mestu. Aha. A čekaj, do čega? Što mi ti do čega? To je onda do da kažemo tog nekog razvoja mozga. Poznato je da mi koristimo vrlo malo. Sad će kaže duhovni čovjek potencijala kojeg imamo. Našao ti sad pričaš o teleportu na nekom fizičkom ne nivou. Samo teleport, telekineza, da. Telepatija. Šta, sad ne znam telepatija, šta veše telepatija? Telepatija je kad ja mogu da čujem ono... E, čitanje misli. Čitanje misli, to. Tako je. Pa onda ne znam ti ono, pomeranje stvari. Ja čujem da ti sad razmišljaš, sad bi zapalio bre, ali ne bi da me... Ma jok, uživaj. Tako da, generalno, sve su se time služili i bukvalno nije imaju iskvaren um. E, ali, koliko, to je bila velika mana, zato smo i pali ovde gde smo. Bili smo razmaženi. E, to. Znači, zato kažem, verujte, mnogo je bolje što živimo u ovom dobu, mračnom, za evoluciju duše. Kad se rodimo na nekoj novoj planeti, bit ćemo i mirni, ali i ratnici. Zato Bog stvara, zato je Zemlja Midgard, najveći eksperiment u kosmosu. Zato što Bog, kako ono kažu, zašto Bog se ne umeša? Tarote, reaguj. Zašto se Bog ne umeša? Zato što Bog bi povredio sebe. Znači ono što je on stvorio, on je to tako odradio. Ali,
on pušta duše i preko anđela pomaže u evoluciji duše. I ujedno ovaj, znači evoluira, tako i Bog skuplja znanje. Razumeš? Ajde približimo ljudima kako da prepoznaju demone. Anunakije ili, ili neke druge rase u nekim ljudima koji su, da kažemo, globalno popularni. Koga, bi tu, koga tu imamo da izdvojimo od tih lidera? Rothschild i Rockefeller i, je li tako? Da, apsolutno. Dalje? Pa imate, sad, znači, svi koji, koji su znači, globalisti, recimo, evo ovaj Kašvab, pa Soroš, pa ovaj, imamo ih u Srbiji, to je Kon, to je, znači svako ko zagovara, kako kažu ja, kako, kad sam osetio demona u Konu, kad, kad je, ja sam odgovoran za ovaj narod. Razumeš? Samo što ti neko, ja ću da ih pobijem. Demonizam je neznanje. Znači, mi i demone treba da poštujemo. Jer oni samo ne znaju. Oni misle, razumeš, da znaju. Da. I rade kako oni misle. Ali demonizam je neznanje. Zašto kažem? Znači, oni sad lupam. Ratom u Ukrajini ćemo, brate, da pobijemo 200 miliona, lupam sad, 200 miliona ljudi, imaće nas manje na planeti Zemlji, boje će se živ... Znači, oni misle dobro. Recimo. Razumeš tako što ti kažem? I oni misle... Manje ljudi, neće se seku šume, ali oni to misle ratom. Znači, oni isto misle dobro za planetu Zemlju. Lupam da manje ljudi, okej, okay, manje krčenja šuma, okej, okay, čisti vazduh, okej, okay, ali ratom. Znači, oni nemaju znanje da bude, da, da nešto urade prosperitativno što niko neće da pati. Ali rade, oni, oni propagiraju smanjenje nataliteta. Oni propagiraju bolje rodi jedno dete ili ni jedno, nego tri ili četiri. A to ti kažem, to je njihova teorija koja, znači, on misli da tako treba. A to je neznanje. Znači, demonizam je nedostatak znanja. A šta kako ih prepoznati? Pa prepoznati, eto ti kažem ti što upravo propagiraju nešto što normalan čovek ne bi trebao tek tako da svari. Evo recimo, nosite maske, zaštitite se od virusa. Da. Normalan čovek kaže ovako. Razuman. Ja sam mnoge bake spasio tako. To si rekao i u prošlom. Znači, stavite masku, vi udišete 30% kiselnika manje. Da, ti inače imaš blizak kontakt sa bakama. Onda kažemo, sa starijom populacijom. Pa, brate... Kad si im spasao život, spasio život. Pa, nije to, nego prosto... Znaš, ideš kroz Kraljevo i bakama, baba, skidaj baba masku. Pa, brate, znaš i sam da su penzosi najviše progutali tu agendu. Znam, ali to si pričao i u prošloj, prošloj emisiji. Ja sam baš, kažem, ciljao na tome da ne ponavljamo. A evo, ono recimo, kod mene je jedna... U prošlom, ali, ali, kažem ti, ovaj, hoću da mi daš odgovore, rekao si mi, to znaju svi. Ovo što si mi rekao, to znaju svi. Dobro. Daj mi nešto, bre, što ne znaju. Daj nešto, bre, što, što nisu čuli. Zelenski, Anunaki. Jel Joe Biden, ne, ne, retardirani ne. Demon? Pazi, nisu svi Anunaki negativni entiteti. Pa kojih još ima? Ima ih mnogo. Koji, kako zove? Kao što ima mnogo rasa belih u kosmosu. I crnih i... Pa kojih, imaju oni, kako se zovu te rase? Pa evo ti, na planeti Zemlji su, kažem ti, to su ti crvena rasa, to ti je žuta rasa, to ti je crna rasa. A među belom? Asi. Dobro. A i među njima ima zlih. Žutarasti Arini. A među belima ima zlih. Kako ne, to su sa plejađani, pegavi plejađani. Englezi. Mm. To ti je demonska, rasa koja je došla na planetu Zemlju, da podvučem, pod demonskim uticajem. Englezi. Tako je. I ovladali svijet. I sad vladaju svijet. A ne vladaju ovi iz Izraela. Svi su oni od te maršute. Sve kontroliše, kontrolišu dve maršute. Vatikan, ili ti crno plemstvo, i London City. Ne London, nemojte da mešate London i London City. Kako je tu razlika? Pa London City ti ima svoju opštinu, svoju skupštinu, svoju, sve svoje. I na, to ti je
deo Londona koji je kilometar sa kilometar. Kao u Beogradu da ti imaš stari grad koji ima, evo ti, svoja opština, svoj sud. Beograd je krug dvojke. Ne priznaju sud ostatka grada, ne priznaju, znači oni su... To ti je taj put svileo, dakle počinju, znači tipa Crno plenstvo, pa ide preko Izraela, pa ide do Šangaja. A ovamo ide preko London City-a, preko, ne znam ti, Moskve, preko dole, ne znam, Dubaja i završao se u Pekingu. Dobro. To su ti putevi svila, ne kao sad. A Severnokoreanci? A inače masoni su nekad bili dobri. A Kim Jong-un? Šta te zanima za njega? Šta je on? Pa ništa, mislim da je samo... Budala što? Nije, budala, pa nije, nije budala, što je budala? Pa nije ni demonizovan. On ima neznanja, ali ima i znanja. On vodi disciplinu svog naroda. Razumeš, ne može se kaže ni da je on demonizovan. Ko su trenutno predstavnici globalnih sila, dobro, svjetskih sila, da su dobri, a da su loši? Kako? Nabraje, kreni od Južne Amerike... Kako da su dobri, a da su... Ali ima dobrih ili loših? Ne, ne, kao da su dobri i da su loši, Bože me sačuvaj. E pa to... Ne, ne. Jesi dobar ili si loš? Ali možeš da odvojiš. Na zapadu ko je dobar? Da. I na istoku, na globalnom nivou. Aha, na globalnom nivou. Koga treba gledamo kao neko ko je dobar, koga da gledamo kao neko ko je loš? Koga ti gledaš? Su belu genetsku rasu treba smatrati dobrom rasom. I Olafa Šolca. Tu ima poeta, to su pojedinci. Dobro. Poslati od demona da zavade beli narod. Macron. Svi pojedinci koji su poslati od demona. Dobro, ja ću ti nabrajam imena, ti mi kaži... Macron demon. Demoni. Macron demon. Olaf Scholz. Demon. Svi koji su... Čekaj, stani, da. Idemo dalje. Mateusz Morawiecki, predsjednik Poljske. Aha, pa sigurno. Demon. Sigurno. Dobro. Po demonskim uticajem. Onda ovaj... Kako se zove? Joseph Biden? On je... Demončina. Brate, ja mislim da on više bolestan nego što je demončina. Znaš, odvojimo je. Justin Trudeau? Kanada? Kanada, ma i on isto. Pa jesi vidio što je uradio u Kanadi? No, ja sam. Ali pitam, idemo redom. Pukuje sa natalitetom, zato ne smiješ da gledaš ženu minutu u Kanadi. Toliko su da su morali da uvoze Kineze, brate. Idemo dalje. Idemo do Orban, Viktor Orban. Viktor Orban nije. Nije demon. Nije. Andrej Plenković. Plenković, da. Demon? Da. Pa vidiš da svi koji idu to da prosto ti je. Svako ko hoće da zarati protiv svog naroda je pod uticajem demonske sile. Dobro. Idemo. Čipljuje Srbe. On je Srbin. Idemo dalje. Zelenski? Definitivamente. Definitivamente? Da. Demon. Una demon. Negativni entitet. Kako se kaže na španskom demon? Pa ne znam. Znaš ti, Marko? Demonio. Dobro, otko znam, čekaj, sad ću da vidim. Ako zna neko, neka napiše da ubacim u malo španskog. Kako se kaže demon? Čekaj, demon. Srpski u španski... Demoninjo. To je brazilski. Čekaj. Srpski u španski demon. Un demonio. Demonio, pa dobro, možda kažeš, možda dovoljno se razumi demonio. Demonio, da. Putin? Ne. Xi Jinping? Ne. Ni Kinez? Ne. Koga imamo? Edi Rama? Da. Vučić? Vučić... Ne. Nije, a? Nije. Džilas? Mislim da je on slab za... On želi da bude, ali ne može. Mislim da je on samo onako... Financijski podobro potkovan. Dobro, poznate. Ali ima. Poznate ličnosti. Nije demon, ali je pod uticajem negativne sile. Od poznatih ličnosti, ko su demoni? Greta Thunberg? Definitivno. Andrew Tate? Ne. Elon Musk? Elon Musk, ne. Jeff Bezos, Amazon? Da. Hoćemo da otkrijemo jednu tajnu za Jeffa Bezosa. Ajde. Dok smo mi gutali pandemiju, on je kupio kuću na Beverly Hillsu, 160 miliona dolara je platio kuću.
Ja sam čuo da je više platio na Zlatiboru. Ja pričam ono što znam. Ja sam čuo da je on na Zlatiboru kupio apartman, izdaje 3 apartmana. Pa misliš da... Zlatno sunce se zove. Ozbiljno? Šalim se, bre. Pa ja ti verujem. Bezos. Ti si mi buraz, razumeš? Bezos. Driton Abazović? Driton? Da. Ne. Nije demon. Milo jeste. Milo? Mo, Milo je demončina teška. Pa da, bre, znaš ono, sve je Milovo. Dobro. Čekaj, poznali. Beyoncé. Znaš što ono je pevačice? Pa ne znam, pa, brate. Pa ono stalno pokazuje neke trouglove, neke ovako. Lady Gaga i ostalo. Lady Gaga. Lady Gaga je masonka. Marina Abramović. Marina Abramović. Marina Abramović. Abramović. Sestra ovog Velimira Abramovića. Što tamo... Za nju ne znam. Kako ne znaš, brate? A ne, ne, za nju nije ne znam. Dovoljno da vidiš njenu izložbu, brate, gde sve od krvi. Pa jeste, brate, ali moram da ti ovo razgraničim. Ajde. Jedno je osoba u kojoj je demon. A drugo je osoba koja je koja je više zaražena ili više, evo, pravi izraz, više pod uticajem negativnih entiteta. Znači negativna ili ti neznanja, a u drugo je baš kad je demon, to je baš za. Jel misliš da će ti globalisti? Znaš, nije isto kad ja crtam krv po zidu i kad želim da ubijam. Znači to je razlika. U osobe u kojoj je demon je spreman da zatre narod, tuđ narod. Znači evo pričamo o Plenkoviću. Znači, njemu čovjek da da moć ode srpski narod. Što bre, pa nije Plenković toliko, brate, strašno. Ja sam naveo primjer, kako se razlikuje, evo Vučić, naveo sam primjer. Pa rekao, da. Znači, to se razlikuje demon od osobe koja je pod uticajem negativne sile, znači koja je pod tih negativnim entitetima, znači lupa, ona gleda horror filmove, ono ti, imaš koliko imaš bre onih rockera i ono 666, pa znaš, ono. Znaš, oni furaju to, ali nisu zli. Ti s tim pričaš ko s burazom. E, znaš, on ima samo neznanje, ja ne verujem u Boga i tako, znaš, ali nije, neće da ubije. A demon, osoba u kojoj je demon, je spremna da ubije. Samo mu daj moć. A kad je reč o muzici, sad kad si spomenuo, koliko se kroz muziku, to laži ili postoji ta varijanta, ono, da kroz muziku se šire neke priče? Ono, kad se pusti unazad, pa ovo, ono, pa se... E, pazi, čuo sam za tu priču, da ti kažem iskreno. Ali ako hoćeš moje mišljenje, šta bi trebalo ljudi da slušaju, da bi bili najčistiji? Pa evo, ja slušam recimo duhovnu muziku. Znači, meditativna muzika koju opuštaju ili te neke... Pa to su vam smirujući tonovi. A vi kad pogledate frekvenciju tih meditativnih tonova, oni svi imaju pam, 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 svi imaju pravilnu, a vi kad slušate svi imaju sve negativne vibracije na telo. Razumiješ, tako i hrana, tako i svi... Ili Brnabićka devon, evo pita Ivan Petrović Brnaba. Je ona samo lesbo ili... Ona je samo pod neznanjem, nije demon. Ne verujem da bi ona bila spremna da ubija ljude. To je, rekao sam razlog. Ali misliš da glumi da voli samo žene ili zaista samo sa ženama, ono, makazice i to? Prati, evo, recimo, bit ću... Si probao nekad da zamisliš? Šta da zamisliš? Kako Brnabićka vodi ljubav? Ne. Pa valjda zato što ima zdrav mozak, jebate, lebac. Zamisli da sam rekao jesam, pa sine. Ma dobro, ali to rekli možeš... Rekli mi, au, prijatelj. Dok meditiram, kao, znaš, ono, vidim Brnabićku, ono, znaš, sad. Pogledaj dom svoje anđele. Da. E, ali da se vratimo na tu muziku. Znači, kaže, duhovna muzika je, da kažem, onako, najčistija. Tačno. Ali dobro, ali mladi danas slušaju svašta. Znači, mislim, i ljudi, da, ljudi slušaju flaute, svašta. Generalno, flaute, te nežni, ti tonovi, ti, ne razumeš. A ovo novokomponovano ne? Poslušajte Ivana Torrenta i recimo, ili recimo Dwayna Forda, da čujete kakvi su to tonovi, da se oduševi. A Whitesnake? Ne znam sad. Snoop Dogg? A, Snoop Dogg. Dobre, te reperčina, ono, demončina. O! Razumiješ? Mislim, ono, demončina od muzike. Aha. Kurve, lova, darararara. Pa dobro, razumeš, brate. Snoop Dogg. Anki da. Jeste, brate, on ti ono laganica. Nije demončina lupom, ali to su ti pomodarstvo. Ko ove danas nošu pesme, sve su ti autotune i sve su ti... I sve su ti... Znaš, a Betula? Ja 10.000 evra, ja bacio kurve na pod, ja... A Betula? Harmonikaš? O, Miroslav Ilić? Mića Ilić, brate. Iz narodna naša muzika. E!
E, pazi sad ti ovo. Kad Mića zapeva, to je bre srce ovoliko. Iako ni, iako, ali pazi ti ovo. Svako ko sluša u demonsku muziku, evo priznaj. Retko ko kad je otišao da zapeva Miroslav Ilić, ti je Miroslav Ilić, svi se vati za rakiju, brate. Pa to odjednom je... one silikonke počinju... To je ta muzika koja budi u ljudima tu narodnu tradiciju. To je jače od znaš nas. Znaš onu pesmu? Teče reka, cica, mica, lepenica, znaš? Od ovoga, kako se zvao? Tozovac. Tozovac, pokojni. Laka mu zemlja. Laka mu zemlja. To je isto muzika inspirišuća, meni makar. Stani, bar voda. Ja volim to. Ja sam nekada slušao kao klinac, ono tuc, idemo, gangsta ja, rap i ovo, ono. Ja sam, brate, Jason Derulo. E, a sad me opušta, brate, harmonika. Znaš, i zato te pitam. Ali jer, ljudi dobro, znali balade. Da ne slušaju. E, vidiš. Ko je balade? Željko Joksimović. Ne, sve više se balade zaboravljaju. Željko Joksimović, demon. Žeki, obožavam njegove pesme. Pa čekaj, nije ljubav stvar. A ova njegova što drži Tanjug? Pa, brate, ne znam ženu, brate, ne onako. Ne znam ženu, da bi... Jovanu Joksimu. Znam, nego ne znam ženu ovako, da bi ja sad, kroz neku priču, da bi ja sad mogu da kažem, je ono je pukla. Znaš, ne volim da pričam sad o nekom kogu. Dobro, aj nećemo u Srbiji, zašto sutra mogu da tuže, ako ih ne zoveš demonom ili ne, to su sve... Ono, kaž... Pa oni toga nisu svesni, razumeš, to ti je entitet koji ti menja, ali rekao sam ali ti razliku. Ali možete, morate pitati, evo sad je neko dobro napisao, Miloš Markus pita za Jovanu Jeremić. Da. Šta je ona? Ona ti je čist primer, znači da kažem, ovog zagovornici ove Zore Svaroga i negativnih entiteta, znači ne demon, nego pod uticajem negativnih sila, znači... Ili ti čuvena, to je G-sila, ta kosmočka G-sila pod kojim smo još uticali, znači ta Noć Svaroga. I bukvalno ona je najbolji primer modernog ovog, da kažem, zaglupljenog doba. Znači, primer modernih danas žena, devojaka, znači ono Carly Bitches, ono, znaš. Pa istina. Jeste. Gaćice, tangice, obucite i on mora da radi za vas, on će da vam kupi BMW-a i umjesto da se zaljubi na dobrotu, ona će da se, razumeš, a nema mnogo BMW-ista i onda ono što ima BMW fura njih 10, a ti što si dobar, ko ti još kad čuju da si sa sela, ovaj odmah vata kravu za vime, brate. Tako ti se danas pura agenda, razumeš? Krava prdi, brate, on prljave. Bile meni ruke, brate, ko manekenu, brate. Da, pa ti, šta ti radiš? Ti še? A pazi, ja sam sa sela imamo farmu, imamo stoku, razumeš, porodična tradicija. Ali i sad ti kad pogledaš čovjek, ali najbitnije je, ako si sa sela, nemoj da budeš seljak. Da. Danas je najgore što su mnogi seljaci, ali iz centra grada. Pa zviždi, pa je spreman da se potuče ako mu svirne ona iza, pa... Razumeš, ili cure koje sad, razumeš, ono, ti kažeš prelepa si devojko danas, baš lepo izgleda. Ha! Pa znala sam. Ja to znam. Ja kažem, izvini, nisam znao da nemaš vaspitanje. I ona ti kaže, seljaku! Pa nisam ja kriv što si nevaspitan. Danas ti sa većinom devojaka ne možeš normalno, ne možeš da sastavi 10 rečenica, on se smorilo. A šta se to desilo? Pa je došlo pa do toga. To je to propagiranje moderne tehnologije. Znaš ono kažu, živela moderna tehnologija. Blokiraš na Facebooku, blokiraš na Instagramu, blokiraš. A kako ćeš da blokiraš istinu? Ako si ti ološ, ja ti kažem Mario ološu, i ti me blokiraš, ti možda pobegneš od mene, ali ne možda pobegneš od istine. Pa dobro, svako ima svoju istinu. Istina je od Boga. Pa svako ima svoju istinu, ti misliš da je to što ti pričaš istina. Neko se s tobom neće složiti, on ima svoju istinu. Apsolutno, treba poštovati svačije mišljenje. To duhovan čovjek treba da... Razumeš? Evo ti kao Radomir, on je mogao da pobije sve one Hazare. On je sve mogao da ih pobije. Ovako. Jer on je kontrolisao materiju. On od jednog hleba stvori 10. Mogao 20 nogu da napravi 10. I svi da budu bogalji. A njegova misija je bila da ga razapnu. Da bi mi danas i dan danas pričali o njegovim čudima. On je mogao se to ali onda bi on bio isti kao oni. Ja sad imam recimo turbo moći.
pričat ćemo o tih 7 sfera moći. Da. Znači, ja sad imam turbo moći. Čekaj, zaista imaš turbo moći? Ne, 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 da imam. Da imaš, a nemaš? Nemam. Imam, ali... Čekaj, ali imaš ili nemaš? Pa nemam turbo moći. A kako imaš? Pa imam, recimo, super sluh, imam super, ekstremno, imam vanzemaljske reflekse. Budim se ujutro, letim im uvo oko glave i uhvatim i ubijem uvo. Ovako ruke mi pod jorgan i letim uvo oko glave i ja... Sto puta mi se desi u šopingu, slučajno i za mene, zakačim čips. Ja se okrenem u istoj stotinki i ja ga uhvatim. Znači, koliko puta, ne znam ti, stršelj. Evo, znači, ne vidim stvar oko mene. Stršelj mi sad dolazi za glave. Ja se okrećem i ne znam ja da li on bio baš ovde. Znači, ja ga udarim i zakucam ga za zid i ubijam. Znači, čujem, to ćeš da možda primetiš u budućnosti. Znači, ja gledam u tebe. A znam da ti, recimo, leti buba i da se nalazi u tvom desnom ćošku tamo. I kaže, Mario, idi ubiju onu bubu u desnom ćošku, leti ti tamo, nervira me. Ti kaže, ma de, kaka buba, brate, ja to ne čujem. E vidiš, ja čujem takve stvari. I znam tačnu poziciju, a gledam u tebe. Sluh, recimo, znači mogu da čujem, to mogu da ti potvrde moji roditelji. Znači, Bože zdravlje, doćeš kod mene, evo, slobodno, nek ti moja majka potvrdi. Brat, znači, mogu da čujem da izvineš kad mravi šapuću. Kad se mravi krešu, što bi rekli. Da baci malo na šalu, brate. Da, da. To ti, eto, to jesu, da kažem, izražena čula, ali to spada u te neke mini moći. A kako mi da to razvijemo, obični smrtnici? Pa, kroz meditacije, kroz... Tako se savršavaju čula. Kroz taj... Lepo reče Radomir. Šta je, kaže, meditacija? Pronađi Boga u sebi. Znači, jedini način da zarijete u sopstvenu dušu i da pronađete Gospoda. Ja sam tako naučio anđelski jezik. Znači, na anđelskom zir do Aleksandar. Zir do Aleksandar. Jer na anđelskom ja se zovem Aleksandar. Du or zir. Kako se ti zoveš? Ti kažeš zir do Mario. Ron ti je, recimo, sunce. I tako, nećemo sad da vezujemo narodu mozak u čvor. Dobro, ali interesantno. Da. Tako da, sve narod, sve su to mini, recimo, fotopamćenje i tako to. Video si deca kad sviraju note, puste im one, sve su to mini moći. Znaš, sad neko to ima dar od Boga, a neko to može da usavrši. A kako nam oduzimaju? Meditacijama. Kako nam oduzimaju? Pa kako, prosto. Vakcinama, zagađivanjem hrane, zagađivanjem... To se zove prljanje duše. Znači, zagade ti vodu, zagađuju ti hranu, zagađuju ti vazduh, zagađuju... Zato sam ja pričao o selu u prošlom delu. Jer tu je opet i... Ti si meni rekao, a brate, nemoj selu, doći oni na selo. Uh-huh. E, pazi sad ovo. Neće njima da bude isplativo da dođu u dve kuće na selu. Boga mi, za vreme COVID histerije su dolazili... Baciti bombu na selo od dva stanovnika, koje pazi, skupa. Pazi, za vreme COVID histerije na selo su išli. Hapsili ljude koji su u polju. Na. Pa dobro, jesu, ali opet je to bilo manje izraženo nego u desetostruko manje. Zato što je manje ljudi, naravno, će biti manje izraženo. Upravo. Ali niko ne može da... Pa šta, evo, recimo, ja da pričam za moje Vrdile, ja sam u koroni, kad je bilo najstore zabrano, išao koliko slobodan ko ptica. Mi koronu nismo osetili. Moja baka koja je bila u komšiluku, 95 godina, žena imala koronu 3 puta. Nije se vakcinisala. Kako od vas ni Turci nisu dolazili? A ne koni. I umrla tako što je slomila kuk. Znači, nije mogla korona, ništa, i umrla tako što je slomila kuk. 2 godine posle, u 97. Znači, evo, moj deda je u selu, ima 83 godine, penje se sad na trešnju, ono, trči za kravama, ono, fazon. Kakav lek za njega. Ali sve, sve više, evo ti narod u ovim mom selu, 20 ljudi, to ima i mladih, je umrlo od vakcinisanja. Eto ti. Samo u Livadici. Eto, džabe što su na selu. Samo se prevrnu. Imaju televizor. E, znaš, džabe što si ti na selu, ti imaš televizor i imaš medije. Ja pričam na globalan nivo da će narod više da se budi na selu, jer će zdravije... Pa vidim koliko su se probudili, pogotovo, zaspali. Pogotovo u budućnosti, jer će većina, ovo što ne valja, to će se probereki paradajz. Znači, ima da odu u grad. Jer cilj agende, nabiti ljude u gradove, kontrola, što jača kontrola.
To jeste, to jeste, naravno. I na selu će biti sve manje ljudi i neće da niko njih... E, sad sam tu hteo, kako kažem, neće na njih to niko ni da obraća pažnju. Malo pre smo pričali kako će demoni i to neznanje da uništi sami sebe. Zove se princip krpelja i pčelinje košnice. Krpelj ode i jede košnicu od pčela. Ali kad pojede košnicu, i krpelj umire. Krpelji su negativni entiteti. Piju krv. Kad popije krv, nema šta da jede, on je umro. U prevodu, oni će da piju krv narodu. I evo sad ti meni reci. A kad ih izvadiš, oni gotovo. Sad ti meni reci ovako. Kaži. Znači, nabiju se ljudi u gradove. Sve kontrola, sve full. I zafali hrana. Nema ko da ti struže drva za fabrike i u gradu treba nešto drveta da se napravi, stolice i ne rade strugare, ne rade, nemaš svinju, nemaš meso, pravit će one veštačko, dokle, pravit će električne automobile, dokle, to je sve pranje para, ti si toga svestan, ovo je električni automobili, čista sprdnja. Pravit će dok traje litijuma. Evo ti ajmo kad smo kod litijuma. Onaj jajara, onaj mrmot. Kako zove onaj vinogradar? Vinogradar? Da. Što gostuje na Pinku često, što je bio u zatvoru. Koji, brat? Često sa Jovanom Jeremić, našom lepom. Vinogradar koji je gost, koji... Onaj bre što je bio hapšen sa onim što je cigarino pričao za njega, onaj... Ko bre jebate? Evo vidiš, to isto koga se... Evo vidiš, sad sam ti uhvatio koga si ti mi rekao kad sam se ja zbunio za doktora, ovaj, Brana. Nisam ja tebe hvatao, nego ne znam ko je, reci mi ti. Često gostuje na Pinku, novinar Informera, bre. Vučićević? Bravo. A to, da. E, nego, ne mogu, i meni stane mozak, znaš. Kad si ti mene iskrižao, a ne, spada ti stane mozak. Samo kažeš, brate. E, pa vidiš dok se setim, znaš, nemoj zameriš. E, vidiš, došao čovjek na Pink, pratim ja, jer ponekad, jer moj deda normalno pusti vesti, ja dok nešto tu se muljam, pokupim i uvo. Da. I kaže, što se bunite vi Srbi protiv litijuma u Loznici? Pa to je dobro za narod, to će da rade ljudi. Šta tu fama fali? Vi se bunite. Kako smete da se bunite, bre? Znači, čovjek tako priča. A oni bagerima, narod. Znači, čekaj, ti pričaš ovamo priča o narodu, o Vučiću, brani Vučića, on podržava narod, a ovamo kažeš, narode, šta je vama? Kako smete vi da dirate bagere i kako, šta fali, šta će vam bude? Samo što neče, šta fali, će vam bude uništena zemlja, to je interes naroda. To je litijum zon. Za tuđe zemljište. Tu će dođe, pokupe litijum i 100 godina ti mrtva zemlja. Šta fali narode, vi će tu da radite 5 godina. Šta će posle 5 godina? Vas, 5000 ljudi na ulicu. A zemlja nigde. A šta ćemo s tim kod Bordoa i kod Frankfurta su najveće rezerve litijuma u Evropi. A što ne kopaju oni pored njihove kuće? A zašto... Dođe meni Francuz da mi kaže kako ja ne znam i kako treba da mi uspostavimo mir na Kosovu. A kod njih svaki drugi dan nemir u Francuskoj. Koga ti zajebavaš, bre, brate? Ljudi, odlično poznajem Evropu. Nemojte da vas lažu kako u Srbiji najgore, kako smo istoka, kako je. Marsej je najveći izvoznik droge u Evropi. Pa to dan danas policija ne može da smiri. Ali evo sledeće godine olimpijske igre. Najopasniji gradovi za život jest, u Evropi, jest. Napulj, Marsej. Jeste, to jeste. A to niko neće javno da kaže. Zašto ne Macron ne kaže, čekajte. Ti kad dođeš u Marsej, tamo ti kažu samo nemojte noću posle 9 da izlazite na ulicu. Bukvalno, nemoj nigde da ideš. Evo ti. U većini Evrope. Kažu, pa posle 10. disciplina, posle 10. nikog nema na ulici. Pa nema na ulici jer možete da izgubite glavu.
Ne zato što je disciplina. Evo ja i Mario sad u 12 sati idemo i da naiđemo na mafiju. Oni će da nas časte pićem. Oni će da nas časte pićem, bre. Samo ako smo dobri ljudi. A tamo će da vade bubreg. Evo neće ima... sigurno mafija da vas napadne i opljačka na ako ste mu rekli ćao, brate, ej, pozdrav. Zna on i ti mafijaši znaju ko je protivnički klan i oni ubijaju ulicama. Ova... Imaš piva? Imam, imam. A daj, bre, piješ, bre, ko devojčica jebote. Gle, opet popio ni pola piva. Pa gde si ti došao? Čekaj, pa nije ti ovo Balkan Info, brate moj, ono, tvrda kafa bez šećera. Daj, brate, ovo je domaćinska kuća, hoćeš jedeš nešto? Neću, nisam gladan, daj, vamo, sam kao tamo. Smuk, brate. Daj, Julijana, Mirjana, donesite vamo za čoveka da ima da pojede. Ajde, bre, nemoj da si mi tu jebote, čovjek, pa kakav si mi ti. Znaš šta, ja mislim da ljudi koji ne cirkaju, ne puše... Cirnem ja, ja sam domaćin čovjek. Ja se više plašim ljudi koji ono kao ja ne pušim, ne pijem alkohol, ne pijem kafu, nisam u životu probao ovo, nisam u životu probao, ja se tih više plašim nego oni koji umeju slažem da cirkaju. Slažem se. Ti su meni najčudniji. Gledaj. Kako je moguće da ti ništa od toga nisi, kako je moguće? Jedino i u manastiru imaš ovi koji su bili narkomani pa su postali monasi. Pa moj popu iz našeg sela je bio šok od lekara. Ajmo malo na šalu. Da. Došao pop ovaj naš kod lekara i kaže mu pop, šta ti je ovo, Bog te ne vidio. Kaže, pa što pop, što ovo doktore? Pa je šio, kakva ti je jetra, koliko ti piješ? Pa čašicu rakije, znaš. A koliko, ovaj, po kući, a koliko to kuće obiđeš? Pa 150-ak. Našao, Bog za dušu. On nakljuka 150 rakije danas. Ne sme da pije, ne sme da... Kaže, bre, aco, imam tovar i po. Znači, ovaj, tako da i popa znam. I popovi su najmanje... Ma dobro, da, pop jebo te, ono ima 120 kilo pojana. Znaš šta, ja to i poštujem, bre, brate. Ja to i poštujem jer su svoji. On je na prvom mjestu čovjek. Nije on monah. Monah je jedno. Monah je jedno, da. E, a pop je bre čovjek. O, pop može se švalera ako hoće. Imaš... Što ga briga? Pa da, normalno. O, da. Kamo da kad nije post. On je, njegovo je da se moli za narod. Šta ćeš ti ostalo da radiš ako ti smatraš da će se grešiš negde? Ja, ali kaže mi kroz kinematografiju, pošto smo prošli malo kroz muziku, kroz kinematografiju, koliko se tu širi? Kroz filmove? Da, kroz filmove. Opa, to je dobro poznata stvar. Dobro poznata stvar da se, evo ti kažeš i Simpsonovi i... Ovaj, mnogi filmovi, Terminator 2, 3, ovo, ono, svi su tu naziru neke njihove plan kroz te agende i kroz te planove njihove prave filmove, razumeš? I mnoge stvari su se i ostvarile, jel te, razumeš? Ako je on planirao da sutra žive roboti koji su, on će takav film da napravi, da plati režisera, on će onda kao režiser, je on to, on je, ne, taj ga je, tatica ga je platio. Ali bi imao da preporučiš gledalcima neki film koji bi mogli da pogledaju, za koji ti misliš da... Ja mogu da preporučim... Da su oni tako zamislili budućnost. Sem Terminatora i... Na šta ba to? Evo ja ću ti kažem iskreno. Ja volim naučnu fantastiku, volim komedije, znaš, ja volim recimo Park iz doba Jure, volim Gospodar prstenova, volim... Znaš, volim te... Ne volim ta... Dobro, volim da pogledam Jean-Claude Van Damme, Jackie Chan-a i tako, znaš. Ali nikad nisam volao te, prvo nisam volao horror filmove, nešto, to me smara. Nisam... Dobro, a šta si pogledao da ti je, da možeš da pretpostaviš da je to misliš samo prikaz onoga, ne, samo prikaz onoga šta oni planiraju za budućnost? Od novih stvari? Bilo kad. Pa, brate, evo ti ovaj, kako zove, Matrix. Pa onda ovaj, kako zove, Zvezdani ratovi. Ratovi zvezda, tako? Ratovi zvezda, da. Znači, to ti je onako dovoljno neke stvari koje... Pa kako beše onaj... Hoću da pitam, gledalce. Onaj film, kako zove onaj film, bre? Da, beše dan posle sutra. Ili, a šta je to? Da, poznato mi zvuči. Pa Digitalni anđeo. Si gledao te film? Mm-hmm. Eto ti. Digitalni anđeo ti je najbolji primjer, taj dolazak. Hoću da pitam gledalce, koji je vama, napišite koji je vama film
da kažemo, prikazao neku vrstu budućnosti za koju vi mislite da oni teže ka tome. Kad kažemo oni, mislim na tu globalnu elitu. Naslov filma napišite, verovatno smo nešto i propustili. Naravno, možete uvek i da postavite pitanje, evo ja krećem sada onako redovno da čitam ovaj chat, koliko želite da pitate nešto ili meni, Aleksandar, mi nastavljamo i pogledajte obavezno sa pričom. Obavezno pogledajte, evo recimo šta se meni svidelo, to sam pričao danas Mariju. Aha. Pogledajte seriju na Netflixu Lucifer. A on mi je bio ovdje. Evo sad, rekao sam Mariju, ovaj sad će da bude božanski čovjek priča o Luciferu. Pa da. Ali odlična ljubavna priča, prvo. Drugo, radi se da je o Luciferu koji je došao na planetu Zemlju. Pogledajte, obavezno, serija je fenomenalna jer predstavlja Lucifera onako kako treba. Znači, ne kako je napravljen kao zao anđeo, nego kao dobar anđeo. On je anđeo koji kažnjava zlo. Znači, kao Veles. To ti je Veles u našoj mitologiji. U Makedoniji. Znači, čovek koji kažnjava zlo, koji kažnjava čak i demone. Znači, on je napravljen da kažnjava zlo. A nama je predstavljen kao zao koji ono jede, ono, da izvineš, dole na dnu devetog kruga Tora i šta već. Da. Reci mi, molim te... Hoćemo da pričamo o evoluciji svetaca i kako postati bog. Ne. Dobro. A dajš ideje ljudima kako da postanu bogovi. Hoćemo, pričat ćemo o tome, ali hoću pre toga da... Da mi kažeš... Pa pričali smo o bogovima, pa ajde. Da mi kažeš... Da svaki čovjek može postati bog i tako. Spomenuo si, da kažemo, smrt i tu planetu, raj, je li tako? Uraj. No, ovdje razne, da kažemo, te verske organizacije imaju svoje verzije, je li tako? Da je smrt konačna. Da. Kraj života, kraj svega. A sa druge strane imamo i... Da, to je isto jedna najvećih laži. Šta? Pa smrt. Da je ona konačna, što ti kažeš? Da, da je konačna, tako je. Pa šta je? Ili idemo na planetu, u raj ili reinkarnacija? Smrt treba gledati kao nagradu. Znači, završio si ovu misiju na planeti Zemlji, ideš u novu misiju. Star si čovek, recimo. Ako si umro kao mlad, opet je to neka stvar zašto te Bog predodredio da si došao na ovu planetu. Ili si pogrešio nešto i Bog hoće da te vrati na pravi put da se rodiš u nekom novom telu. Znači, to je reinkarnacija. Karna vam je meso. Na sanskritu. Evo kaže, neko izvini, kaže X-Men za filmove, za koje misle ljudi da kažemo, predviđaju neku vrstu budućnosti. Matrix, Divergent, to nisam čuo, serija nisam Black Mirror. Jesi probao da gledaš to? Yes. To je brutal, to je odvratno, ali realno. Crno gledala. Tako je. Kaže, Equilibrium, dobro, ok. Da. Slažem se. To je Vuk, napisao Vuk Mandušić. In Time, to mi je poznato zvuči. To je poznat zvuči. Vuk Mandušić. Pa to je, ko je beše Vuk Mandušić? U rukama Mandušić. Serija Dark, kaže producer Autentik, gledaj Sodom ruski, kaže ima i sa titlovima, kaže Oro, neko kaže da je gledao Lucifera, kao i ti, Walter brani Barajevo, kaže Dalibor Ignjan. Mišljenje, evo ću te pitati, serija Lost, Da Vinčijev kod, Uskrsnuće, Purge, Truman Show, da, bravo. U Interstellar, kaže Gorana Barbir, kaže da ćete shvatiti tko smo i da ne znamo ko smo. Da, odličan film. Dugo traje, Matthew McConaughey, odličan film. Kažemo, obrazovni program. Uvrstio bi ga ja u škole. Sedam Kamenova pita mišljenje o horoskopu i sličnim stvarima. O ezoteriji. Koji je tvoj... O horoskopu, šta mi? Stav o tome. O horoskopu, tarotu, o, da kažemo, ezoterijskim nekim varijantama. Dok ti odgovaraš, znaš da ja idem? Znam. Gde? U klonju. U shit hole. U shit hole. Ostavljam vam Aleksandra
da vam odgovori na to pitanje, a ja ću... Ovaj, ideš da vidiš da seka idem, pije vodu. Idem da... idem, ovaj, idem da ovaj, vidim tamo da, da se napunim onim kriptonitom. Ako bro. Što se kaže, ako nije problem. Nemoj samo da se vratiš u onom modelu Spider-Mana. Ali, ali, nemoj da, ali nemoj da mi se izgubiš. Pričaj ljudima kao da sam tu. Ništa, ja s tomu ću da pričam odande. Ne brini se ništa, brate. Okay. Prepustiti ovu Vučiću. Cepaj, horoskop i, i ezoterije. Evo ovako. Ja ću da vam pričam ovako, da nisam čovjek koji je vernik u horoskop. Nije vernik, nije vernik u horoskop. Nego horoskop je donet od negativnih entiteta da nas zaglupi, od prave istine. A to je astrologija. Znači, jedno je horoskop, drugo je astrologija. Znači, astrologija nas navodi preko natalne karte da mi do odlično poznajem, da mi tu odlično spoznamo sebe. Ja sam radio za sebe natalnu kartu i sve su mi pogodili. A horoskop to je ono, mislim, kažu bik, ide vam u poslu. A recimo 2000 bikova ono bez posla, razumeš? Tako da sutra će vam se desiti najdivniji dan za bika, ne znam ti, sledi vam mesec bika, 50% bikova, ništa se nije desilo. Znam. Tako da, drugo je astrologija i onda nisam nikad bio zagovornik horoskopa, jer, kažem ti, to su ono nešto za šta zaraditi novac, znate, ono, kao čitati iz dosade, ne znam. Sad će nekom mnogi reći, upa, meni je horoskop pogodio, jeste, koliko je vas, što se tiče toga. Znači, sad da pričamo, da se manemo horoskopa, da pričamo o tim stvarima, kako su sveci uspjeli da postanu bogovi, kako recimo, dok ubijem vreme dok Mario ovo, je zauzet, znači, postoje sedam nebesa, možda se čuli za sedam nebesa, znači, imaju, prvo imamo materijalno telo, znači, morate znati da smo mi trenutno u materijalnom telu, znači, onda ide astralni svet, znači, imamo svetli i tamni astralni svet, to da, tu su negativni entiteti, znači, imamo tri energetska tela, viši energetski čin, niži energetski, srednji energetski čin i niži energetski čin. Ja sam tu negde, evo da kažem, na srednjem energetskom činu. Znači, posle ide tamno stanje duše. Zašto? Kada čovek evoluira sva tri energetska čina, on ulazi u tamno stanje duše, znači dobija svoje, tu se razvijaju moći kod čoveka. Znači, sad, mnogi ljudi zloupotrebljavaju svoje moći, pa imamo vidovnjake, pa imamo... oni misle da to rade za dobro, a u stvari svako ko zloupotrebi svoje moći, recimo, nije od Boga da čitate budućnost. To da pričam vama vidovnjacima. Znači, vidovnjačenje... A ti je... ovde predviđaš budućnost. Dobro, ali budućnost pojedinca čoveka. Recimo, ja tebi kažem... Ti kažeš Mario, da svaroga noć, sledi krah... To je nešto što je kosmički. Pa, a čak isto, da nije horoskop kosmički. Pa vidovnjak tebi kosmički može da predvidi život. Pojedinca. To nije od Boga. Od Boga ti je da znaš šta će kosmički biti za planeta se isto kosmički čisti. Znači, druga globala nivo. Čuo sam te tamo dok sam bio, ovaj, da kažeš da, ono kao horoskop, nemam pojma. To ja kažem, sutra će za bika biti ali za... Zašto bi ti, ali, ok, to što piše u Blicu, to je tači. Jedna stvar, znaš, to je nauka već, bez obzira, ti kao neko ko se susreće sa tim da odbijaju njegove teze, ne bi trebalo da odbijaš ni tuđe. Misliš, znaš, na horoskop? Da. Zašto bi sad ti radio nešto što radi neko drugo? Ne može neko na globalnom nivou da kaže za bika ili za strelca kako ga čekaju dani uspešnog posla? Ne može, ali može da mu se odredi karakter. Da, to je, jasno je da to karakter... To je astrologija. Pa astrologija, da. To, ali ne, horoskop je astrologija. A dobro, to sam mislio. Ali ja nisam. E, izvini, molim. Horoskop i astrologija, to je put... kao osnovna i srednja škola. Dobro, jasno, ali ovaj, mislio sam na astrologiju. E, to je već pravilno pitanje. Ja, stvarno, kada si ti rođen? Ja sam rođen 30. aprila 1990. godine. Šta je to? Koji znak? Bik. Bik. U poznaku rak. A da, vidim ja to. Vidim. Ovaj, tako da... ja sam, na primjer, strelac. Svaki... Ja sam, ba to moj samo... Gledala mi je jedna žena koja mi je gledala natalnu kartu. Evo, to ću da kažem. Koja se razume u to, kaže ti ko što su mi pogodili. Kaže, ja nikad nisam videla čistijeg čovek, čistiji znak. Tebi se, kaže, svaka karta, svaki znak sa svakim poklapa. Obično
jedan čovjek, razumit ću ovi koji možda prate ovdje koji rade natalne karte, ovaj, obično se mimo i laženja, recimo, račimo bik, ne znam ti vodolija, ili ne znam ti strelac, rak, ili... Kaže, tebi je svaki znak, ima svoj balans. Svaki znak je paralelan sa svakim znakom. O, tako da, baš se onako žena pozitivno iznenadila za mene. Kaže, tako čista duša. A ja tebe, ja ne treba ni da gledam da vidim da si, da ne, si, da si me... čista duša, ali daj malo zapravlje sa pivom, ajde uzdravlje. Ajde malo ne to. Zameri mi, ja uživam da cirkam. Ja mogu pivo da pijem 100 litara, a ću da ja ga pijem 100 sati. Pa znam, ali izvetriće ti. Onda, onda to, to je ko pišečka. Ovaj... Kaže, evo, lepo, Milan Jovanović, kaže, Mario, pite čoveka, kaže, kada će da bude taj dan svaroga? Pa kada, daj, brate, kada, daj. 2110. godine. Pa idi, čekaj, to je, taj dan svaroga je dobar po nas. Dobar po nas. A šta mi radimo? Ide prvo ovako, znači prvo ide gvozdeno doba. Kako gvozdeno doba? Bronzano doba. Kako bronzano? Srebrno doba i zlatno doba. Čekaj, ili ti dan svaroga. Čekaj, pa zar nismo imali... Evo, novi soj. Šta? Donosi mi novi soj ovdje. Ma nije, brate, nego došao sam s mora. Imao sam upalu sinusa. Tamo? Kad su, od klime, brate, na moru. A, roknulo tamo. Roknula me klimačina, brate. Ovde, ti smeta ova klima? Daj, brate, ako ti ne, smeta. Ne, ne, ovo je cool. Nego spavaš 27 stepeni u 4 sata ujutru. A, vam pod klimom, brate. I bijetik, ja mi dobila upalu bešike, brate. Ja dobio sinus, znači ovo ovde, ovo ovde samo re čvak, čvak. Čvak, i sliva se valjda noću. Slajm, šta god. Da. I brate, kad god dođe u veče, zadnje ovih 3-4 dana, kako me je popustilo, malo, kao da mi ovdje me svrbi. A ovako osjećam se perfektno. Zato zali, brate, imaš ovdje i čiselu vodu. Ovaj, šta ste pitao? Pitao si me o... Što me kljukaš ovim pivom? Pitao je Miloš Jovanović za dan svaroga. Ti si rekao 2100 i neka. Pa sam počeo gvozdeno doba. A šta ćemo, da, očekaj, za nismo prošli kroz tak doba. Gvozdeno... Gvozdeno ti je noć svaroga. Bronzano ti je zora svaroga. Srebrno ti je... Ne, srebrno ti je... srebrno ti je no, veče svaroga. A bronzano ti je zora svaroga. A zlatno doba ti je dan svaroga. I čekaj, šta, do 2100. mi smo ga ispušili, šta? Pazi ovako, prvo što će zemlja, trebalo bi od 2036. da se karmički čisti. Najavljuju se kataklizme neviđene koje će da očiste ovaj demonski svijet. Sad, mana je što će mnogo nevinih ljudi da strada. Pa jebi ga, šta reći? Jer će mnogo njih da bude u gradovima. Da. I sad zamisli zemlju, to su 8 stepeni Richterove skale, svi u Beogradu. Nema na selu, zadrmate kuće, ti izađeš 10 metara na livadi. Kupujte stanove na Novom Beogradu, stara gradnja, to ne može da trese ni 20. Kapija vračara. Bato, kapija vračara. To ne može, ne, to je te novo komponovo zgrade, to se ruši na 4-5. Dobre, zapali me. Šta, niješ valjda da pušiš pred gradovcima? Pa došao si ovdje, ovdje se ne puši. Rekao sam ti da imam u planu da batalim pjuge, kaže Keva, ako batališ pjuge, svaka ti čast. Ostavljam ti, prepisujem e, ti imanje. E, vidiš ono malo pre što si mi ti rekao, ja, ti ljudi koji ne cirkaju, plaše me i to. Mnogo mi smeta kad čovjek koji nikad nije probao cigaru, nikad nije pušio, pušio i ostavio recimo, nego ne pušač ti kaže kako nije zdravo pušiti. Nemoj da pričaš. Znači? Znači, stebra, puši, skini se s pljuga, nemoj da pušiš 10 godina i budi srećan što si to... stvarno odradio i onda mi reci da nije zdravo. A ne, ne pušači mi pričaju kako onaj fora, kao pa deti je Ferrari, znaš. Pa da. Pa dobro, nije Ferrari, jeste Q7, je mi, sad radim. Sad radim. Ja gledam ono najveće bogataše, ni pušači, samo riba. Šta je Tate, brate, puši? Svi Tate, Tompa, brate. Samo Tompa, bato moj. E, ali pazi, Tompa je dobra stvar, brate. Pušiš, brate, pola sata, ono, dosadi ti ugasiš. Ugasiš, pa opet zapališ. Jeste. I bole te uva. Jeste. Da vidim šta još pišu gledalci. 100 evra, ljudi, isplati se. 100 evra možda vam traje 20 dana Tompus, brate. Ovako i puknete više. Je li Putin svarog? Neko nije razumeo. Nema veze. Ne treba taman posla nečije znanje omalovažavati. Svarog je sin Božji. Znači, on je sin velikog Ramha, stvaraoca kosmosa.
Svarog je stvorio, znači Ramha je stvorio Svaroga prema njegovom duhovnom naličiju. Svarog je prvi čovjek u fizičkom telu u kosmosu. Preko Svaroga su stvoreni svi ostali ljudi na planeti, na planetama. No. Ali ne na svim odjednom, nego se širio kosmos. Ali moraš da veruješ da su ti negativni entiteti, kažem ti, dva puta izazivali kosmički rat da je Ramha morao da povuče kosmos. I to znanje se čuva. Svarog i ti. Čuo si za možda Černoboga i Beloboga. Čuo sam za Kad je Černobog ukrao pečate znanja od Beloboga i dao ga demonima. Jer su smatrao da i demoni treba da imaju znanje i da kad budu dobili znanje, oni će da budu dobri. Međutim, ovi generali demonski imaju znanje i tim znanjem, tom retorikom, truju ove njihove... Kad kažeš generali demonski, misliš na generale NATO-a. Arhdemoni. Na generale NATO-a. Kao što je bio Koščej. A NATO? Ma kakvi to je? Cica maca, oni su... Cica maca. Oni se vode tom retorikom. Generali su im ostavili znanje i onda ovi mini demončići, što su danas na planeti Zemlji, a više ni oni, vidite, kažem, ne znaju šta rade, pa električni automobili, pa treba 3035. zatreti benzin. Evo, kaže, izvini, kaže Bojan Zorić, kaže Svarog pije vodu, Svarog pije, šta kaže, Svarog pije drenju, misli rakiju, drenju iz Bastasa. Pa nije iz Bastasa, nego iz Bastaja, zemljačino. Evo, volim kad vidim moje zemljake da gledaju, meni je, inače, baba rodom iz Bastasa, porodica od Šekrta. E, tako da ćeš znati, Zoriću moj, svašta bi ti sad rekao, možda smo i rodbina, a ako nismo rodbina, sigurno smo tazbina. Živ bio, brate. A, reci mi... Pazi ovo! Aha. Čuo si za Triglav. Da. A čuo si za Troglav. Da. Pa to ti je Svarogove planine. Odmah ti dokaz zašto smo mi najstariji narod. Srpska, evo ti srpska, staroslovenska, naše reči imaju 110 miliona reči. A nijedan drugi jezik, možda sem sanskrita, nema više, znači ne mogu da dopru, evo ti engleski ima 900.000 reči. Njega je napravi, on, engleski jezik je napravljen. A engleski je najgluplji jezik na svetu. Demonski jezik. Demonski jezik, jedini jezik koji nije čist, nema koren. Engleski? Da. Stvarno to misliš? Da, ni da stvarno mislim, znam. Znači, nema koren. Oni su germanske narode sve podelili, ubacili im jezike i zatrovali srpski jezik. Svi su govorili staroslovenskim jezikom. Rumunski je bio srpski jezik, Rumuni su bili Srbi. Bugari, ljudi, Bugari, evo, pa Ludogorec. Klub. CSKA, kako zove glavni grad Bugarske? Sofija. Pa onda... Ovaj u Belorusi Dinamo i tako, to su ti sve srpska, razumeš ono, ali gledaj ovo, znači Ludogorec, znači Luda Gora ili... Slavija Prag. Plovdiv. Slavija Prag. Prag. Legija Varšava. Šta je Prag? Oni kažu češki, skoro Praha. Praha. Zato što je zatrovan. Braho, oco, ti robiš, ti vole. Ja ti odlično znaš češki jezik. Vitaj fraze. Ali šta znači Prag? Zašto je Prag glavni grad? Pa Prag kao od kuće. Da, pa dobro, da. Znači ulaz u dom. A oni imaju tamo i brati, Morava, slava, brat, a reka, a Moravija. E vidiš, Morava, Moravija, Trnava. Za Kali i Ugu. Da. To je ta noć Svaroga. A to ti je pravo, ti je Morana. Ti znaš da ima koliko ima Morava i u Rusiji. I u istočnoj Evropi. Da. Morana ti je boginja smrti. Oni to, u Indiji je boginja Kali. Imaš, na primjer, Lepenicu reku u Kragujevcu, imaš Lepenicu reku u Bosni i Hercegovini, imaš Lepenicu kod Šibenika u Hrvatskoj. E, hoćemo na Tartariju. E, ajde, ajde, zašto pitao sam te, ja inače volim tartar sos. I interesuje me stvarno, ali Peđa je bio ovde i rekao je, ja sam to posle pročitao, a onda je bio i gostovao je i prijatelj moj iz Hrvatske, kolega, koji ima podcast Bez dlake na glavi. Aha, Filip, ja sam mislio Filipčević. Da misliš na ovog Filipa Fića. Filip, i on isto to spomenuo. I hoću i tebe da pitam. Interesantno je zašto može ipak nešto da se iskopa tamo, ali... Velika Tartarija. Da. Jako moćna zemlja. Ali zemlja gde su vladale... Stani cigaru u drugu ruku. Ne vidi ti se faca, pokrio se ko... Ko Joker je.
Hoćeš, još bi si iz glas izbrisi tri ovog piva, brate. Šta kad kaže, tarot fitness, piva, glađa. Da, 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 voćkice. Priče, evo. Tartarija. Znači, tartarija, svi misle da je to bila skupa mnogo rasa. Znači, tu su živeli četiri rase raspoređene sa Darije na prostoru cele, to jest azijskog kontinenta, a evropski kontinent se zvao Velika Venea, ili ti kasnije posle toga slaveno Arijevsko carstvo. Znači, odatle Arijevci, odatle Slaveni, znači Slaveni i Arijevci, znači slaveno Arijevsko carstvo. Ovamo je Tartarija. Znaš zašto Tartarija? Prvo, Tartar biftek, da zbunimo, ima su, Mongoli su zvali Tartari. Tatari. Tatari. A u stvari su Tartari. Mm-hmm. Oni su živjeli na području Velike Tartarije. Pička i materina izmeniše ime. Izmeniše istoriju. Mongolska bagra. E, pazi sad ovo. Znači, Velika Tartarija je u stvari ćerka država Velike Rasenije. Dobro. Koja je prekrivala ceo svet. Znači, jedna globalna vlada bila. Da, da. A onda kad se podelilo to, znači onda se to podelilo na Veliku Tartariju, Slaveno Arijevsko carstvo, i posle kad su došli ovi Indijci, ovi Kinezi, Indijanci, ne Indijci, nego Indijanci, Arini, Indijci? Afrikanci. Indijci su potekli... Hindusi. Hindusi su potekli od crnog plemena. Crnog plemena. Crne rase, izvini. Koji su došli na područje čije Indije, onda se pomešali sa... I onda im izbledala im koža, znaš. Pa je došao taj njihov crven ten. Ali pazi ovo, znači pričamo i o Grcima. Evo, ovako ćemo sad. Znači, Velika Tartarija je dobila ime. Čuo si za Tarh Perunovića, daj Boga, daj Bože. Dakle, naša molitva, daj Bože. Dovoljno koliko je bio moćan. Živo je 100.000 godina. On je zaslužan što je razbio mesec da ne padne ceo na planetu Zemlju, nego je spaso pa su pale samo krhotine i to ono kad je pala na Dariju. Dok smo živjeli na Dari. Kisić. A ti dobro znaš da na grbu, znaš koji je bio znak na grbu Srbije kad smo ratovali na ovom, kako zove onaj, štit protiv Turaka, koji je bio za grb, pa grb Darije. Znači, mi smo znali svoje tad pokolenje, a sad ne znamo ko smo. Znači, u vreme kneza cara Lazara smo znali ko smo i odakle smo. A sad ne znam. A ko nam je to satro? Nemanjići? Hazari, Rimljani, Grci, Germani. Nemanjići su bili prvi koji su prodali dupe zapadu i zatrli istoriju. A ko je poslednjih nastavio? Sava se jedini izdvojio jer je vidio istinu. I on je, Sava je bio mason, Rastko Nemanjić. On je bio mason, bio je, to što vi mislite, on jeste svetac. Jeste stvarno radio mnoge lepe stvari, ali on je bio mason, bio templar. On je kupio sobu gde je Radomir večerao sa ovih njegovih 12 apostola. To je naša vlasnična srpske pravoslavne crkve. Jer istina je da je bilo crnaca među apostolima. Bio opasan Rastko. A među apostolima je bilo crnaca? E, to ne znam. Mogu da te lažem, a neću. Ali znam da je Juda uopšte nije bio taj koji je bio, on je bio namešten da je izdao Radomira, uopšte nije uopšte lik, znači, znaš kako kažu, negde mora da bude krivac, svuda negde moramo da nađemo krivca, od Jude preko đavola. Prvo, Radomir je pao, namešten je za, znači, Srebrenjaci prvo uopšte nisu postojali u to njegovo vreme. To je još jedna od laži. On je pao zbog nekih zlatnih poluga, ne znam šta je, beše nameštenje nešto, od plaćenika koji su uzeli zlatne poluge, nije bio što je bio Juda, i kažem, on je sve to mogao da spreči. A Radomir, on je bio ratničina koje ne možeš da veruješ. On je kidao demone na buljuke, što bi rekli. On je imao, imaš brevu Mileševu manastiru, gde je sa štitom i mačem. Znači, on je bio, nije bilo ošte nevinašce kao ono, Isus, pa gađajte me kamenom, ja ću vas hlebom.
to je nametnuto namjerno da bi, to ti je hrišćanstvo nametnulo, da bi te lakše osvojio. Dobro, mislim da ovdje pričamo o tim glavnim verama. Vere su nametnute da bi se zavladalo svetom. Hrišćanstvo, islam, judaizam, ali i hinduizam. Sve je to nametnuto od strane negativnih entiteta. Dobro, a šta ćemo s ovim novokomponovanim? Šta ćemo, na primjer, sa mormonima? Pa da se podeli narod. Evo i dan danas uvode nove vere. Znaš ti ko je Joseph Smith? Satanizam u Americi. Uvede, ti znaš za to. Nisi znao? Šta? Da je satanizam u Americi legalan. Pa dobro, da. Slave tamo, da, imaju skupove, imaju, da. Znači, možda vam za 10 godina dođe još neka nova vera. Marioznaizam. Pa dobro, šta fali? Šta tome fali? Tome ne fali ništa. Ali podela je međunarod. Pa, ja se slažem. Ali kažem opet... Zavada, samo stvara zavadu. Znaš. Znači, ti misliš u suštini da ne bi trebala vera kao vera? Tvoja vera je možda lupa. Vera Mario Bojić. Možda je stvarno prava. Ali stvaraš zavadu među... Evo, kao ja što pričam, i ako pričam, recimo, istinu, ti si našao da kažeš da hrišćanstvo, ovo, ono, znaš. Jer vidiš, da nema... To je ono što je bila poenta velike Tartarije, zato se i vraćam na to. Je bilo jedno, bili smo svi pravoslavci. Evo ti u Grčkoj, toj našoj famoznoj Grčkoj, njihov jezik je nastao od izvođene peleškog jezika, koji je bio srpski jezik, velikih Anta. E sad ovako, pitali grčke arheologe šta će vam ovo, čiji su vam ovo bogovi, Perun i ovo. Znate, čiji su to bogovi, nemamo pojma. Priti druge grčke arheologe, znate čiji su vam ovo grobovi, Perun, odakle ovi grobovi slovenski, nemamo pojma. Znači oni na njihovoj zemlji iskopavaju grobove i spomenike srpskim bogovima. I sve će više istina da se... Ali, zašto služe, vidiš ovo Google mape i ovo? Zašto su napravljene Google mape? Ne, zašto? Pa da ti... Kao dobiješ nagradu od Google mape za otkrivanje. Video si ovo, izlaze po planinama, slikaju se po rtnju. Otkrili pećinu i odmah slikaj. Onda dođu negativni entiteti. Dođu negativni entiteti s helikopterima. Cija, bija, dija. DEA, misliš, ovi antinarkotici? Da. Generalno pričam ti o tim. O službama. Službama. I dođu, brate, i pokupe šta ima, saznaju pravu istinu šta ima. I to, i to poruše. Oni to sruše. I zato je nama cilj da mi, znači, evo to ja molim sve ljude, ako saznate i naiđete na nešto tajno, nemojte se slika za koje zato je napravljen Instagram i Facebook i kontrola, ljudi. Vama jeste lepo, ali vi se slikate u budvi, slikate... Nekom će neka slika... Dobro, šta u budvi da se slika? Šta će u budvi da otkriju klub one, kako se već zove u budvi? I šta lupom sad? Grand one. Otkriju nešto. I u toj budvi otkriju nešto. I slikaju se. Sad otkrili smo veliko nešto. Dođe zapad i pokupiti to i... Više nema. Za 20 godina se to niko ničeg ne seća. Znači, poenta je da... sačuvamo nešto dragoceno. A kako to misliš da ćemo da uradimo? E, mene pitaju na Balkan razvoj, Info. Nemoj da mi reklamiraš te produkcije koje brišu moje gostovanja i još 1000 pa gostovanja. Pa pitaju me kao, slušaj, to mogu, ti dokazi? To mogu da te pitaju, kažem ti. Ja ti kažem šta tamo kad kažeš. Dođeš samo kod njih, kažeš adrenohrom. I ponavljaš adrenohrom. I rodi sina, i Manuila, i da vidiš šta će da se desi. Ono što me interesuje jeste da mi kažeš otprilike, ajde, ako možeš, tvoje mišljenje i tvoj stav vezan za taj ubrzani razvoj tehnologije, za tu veštačku inteligenciju. Jer sad si spomenuo Google, nemoj da se slikate, kačite, oni odmah znaju, dolazi CIB, DEA. To je napravljeno zbog toga. A veštačka inteligencija i preuzimanje, da kažemo, kontrole od strane robota. Tačno. Misliš da bi robot bio pravedniji? Ne, još gori. Zašto? Zato što taj moćnik programira robota kako on hoće, a robot nema emocije. Jel me kapiraš? Da, da. Robot neće da ima emocije sutra za 50 godina ako ovi ovladaju svetom. I znači, dođe ti robot, brate, i on nema... Kod njega je, brate, znaš, evo ti 50 evra, daj problem kroz prste, ili
nemoj ovo ili nemoj da mi uzmeš kuću što nije legalizovana ili nešto. Tako da, brate, veštačka inteligencija u prevodu je od negativnih entiteta i ne donosi ništa dobro. Drugo, zaglupljuje narod. Znači, pomaže da tvoj mozak manje radi, a da sve što više tvoj mozak manje radi. Evo ti, složit ćeš se opet sa mnom. Ja ću se složiti s tobom i uvek. Telefoni, tehnologija, sve jedno. Zašto kažem, nauka je danas odvoji od Boga. Evo primeti, nikad dostupnije znanje, nikad zaglupljeni narod. Znači, rekao sam ti, složit ćeš se sa mnom. Da, nekom je, izvini sad, samo primjer pa ćeš nastaviti. Neka žena mi je napisala, ne znam na kojoj mreži, kao, ali to piše na Wikipediji. Znaš, ljudi i dalje koriste Wikipediju kao relevantan izbor informacija, ne znam da to može a dok je dokazano zvanično da ta CIA kontroliše Wikipediju i da piše po sobstvenoj šta ideologiji. Sam ja rekao malo pre. Znaš, oni kad bi sad napravili Wikipediju tvoj, rekli bi kvazi istoričar, nemam pojma šta, meni bi rekli teoretičar zavere i tako bi nas ove, tako je, bato, otvara, idemo. Ovaj, to ti kažem, znaš, ljudi dalje, čak i sa naše strane... Bre, vrate, otvori mi ovo. Daj da ti otvori, ne može, nežna nemam rukica. Nemam iskustvo, bre. Nežna rukica, nema iskustva, on ima samo da mu otvaraju konobarice po kafanama u okolini Kraljeva. A znam ja, sve sam čuo, priča se tamo kako šumadi. Ako, brate, nek se priča, sve dok je ovaj lepi žena, aj, uzdravo. Nek se priča. Ajde. Živio. Živio, brate. E, ali, pazi, Amstel. Nije laž. Dobra reklama! Živjeli i vi, gledoci. Eto, tvoja majka sad vergla, pa što ti kažem. Što? Pa zna me da nisam sklon da ubijem pola litra piva i da pijem, znaš, moja kje, crni si. Pa neće, ne. Nije, ovo je bezalkoholno. To 7%. A moraš malo, brate, nije, neću ja da te silim, ako nećeš ne moraš, brate, ali mislim... A bre, brate, čekaj, jel bi ja pio da... Jel bilo prošle intervju? Pa... Jeste, nisi. Znači, nisi. Ko možeš tamo silu, bre. Da. Šta ste pitao? Kad god cuknemo, ne znam šta sam. Pivo zaborava. Pitao sam te za... Čekaj, brate, za šta je? Pa ti bi trebao da me slušaš kad ti postavljam pitanje. Jeste, brate. Nego tebe bole uvo, ti pričaš ono što si izdeklamo ovo, brate, samo rokaš. Čekaj, pričali smo o da ti ona žena rekla sa Wikipedije, tu smo stali... Da, bravo. E, vidiš kako slušaš. Nije opet... Šta? Simpatično mi je, razumiješ, lepo mi je sa tobom i... Neka, brate, ajde, malo se opustimo. Evo, brate. Dodirni me sveti čovjek. To je to kad je reč o toj eto, tehnologiji dostupnosti i to potvrđuje tu tvoju tezu da eto, uz svu dostupnost svega na ovom svetu narod je globalni sve gluplji. Imam nešto važno da kažem. Kaži. Pričam ja sad ovim temama što pričam. I sad nailazimo na ljude koji ha ha ha, da pričaš tu gluposti, kakvi demoni, kakvi anđeli, kakav tvoj anđelski jezik, kakva istorija, vrat tvoj, gledaj ga. Ovaj, ne sve da gledam. Evo, kaže Nemanja Momiru, kaže ja pijem rakiju dok gledam ovo, tako je, vrat, to. Ovaj, dudara u glavu. ovako. I, znaš kako ja mudro, vidiš, mudro pitam. Da. Kažem, brate, ajde te pitam nešto. Ajde. A, dečko mlad, nema, 15-16 godina. Mlad demon. To je, pričao sam, znači, neznanje i uticaj negativne sile dobro iz kosmosa i demonizam dobro i drugo. Znači, ja ga pitam, pa to, znaš ti koje su 9 planeta sunčevog sistema? Znaš s kim se graniči Srbija? Oni su školarci, oni bi to trebali da... Ja sam to pevao u njihovo vreme. To su neke osnovne stvari. Misliš ove zvanične granice koje nam predstavljaju da su granice i to? Da, da. Znači, ajde, Hrvatska, naš, veća Mađarska i tako, i glavni okolni gradovi. Da. I sad se oni vade, pa to ne treba da se zna. Što to moram da znam? Kako to?
Dobro, brate, što moraš da... Ajde, idi, brate, sedi, gledaj u jednu tačku. E, to je to. Što ja to moram da znam? Znači, ti... Meni to ne treba. Ti šta će ne to znaš 9 planeta sunčevog sistema. A hoćeš da razumeš moju... Znači, a ti hoćeš da razumeš moju mudrost. Znači, ja hoću da razumem Svetog Savu, koji priča mudrost, a nisam pročitao ni gde je reka Amazon. Ono, pročitao dva broja skandala, brate, i to je to. Ne znam gde je Amazon, a hoću da pričam. Slažem se, slažem se, pazi, ove teme u kojima pričamo ti ja sada. I onda meni kaže, kakva Tartarija, ne lupaj, molim te. Ne može, svako ima kapacitet da sasluša. Ne može, pazi, ovo su mnogo, ti se baviš mnogo, i ti, i tvoje kolege koje se bave sličnim ili istim temama, za to je potrebno mnogo, mnogo velik kapacitet. Bez zajebancije, slušaj, bez obzira, ja uvek kažem, imam dosta prijatelja koji su, ono kažemo, zagovornici teze da je zemlja ravna. Mm-hmm. Ali među njima ne postoji ni niko ko ne zna matematiku, fiziku, biologiju od početka do kraja. Vrlo pametni, inteligentni ljudi. Znaš, ne može naivan i neškolovan čovjek da se bavi time. Tačno. Razumeš, tako da ovo ide opet, da kažemo, u pravcu tvoje priče. E sad, evo ti ta, kad... Ali možda neko, pazi, ej, nemoj da budemo sad sebični, ne trebaju nam svi. Ti si rekao sam 2% ljudi je potrebno. Da, da. E, pazi, a pazi ti koliko nas je malo kad je teško probuditi 2% ljudi. Koliko je, ne malo, koliko je narod zaglupljen kad je te... U prevodu. Ma mene to ne zanima. Šta to mene briga? Da, vidiš da priča kakav tartar. Ja, pričao sam ti u kolima. Znači, narod živi u strahu od... Svuda živi u strahu od novog. I sad zamisli čak i onaj istoričar. Koji mora celokupnu istoriju... Istoričar su veru, najveći plagijatori. Tako? Da možemo da se složimo. Da. Pa jesu. Pogotovo u zadnjih 100 godina. Istoriju pišu pobednici. To znam. A recimo, evo ti, sad ovako. I sad ti njemu kažeš, brate, to nije tačno. I on treba, ako se složi s tobom, on da. Sve mora iz početka da uči, da istražuje, da... posljedica ovih negativnih entiteta su nas navikli na tu tehnologiju, znači da budemo kafići... Lenji. Bravo, lenji. E, to jeste odličan odgovor. Pa ja to primeti kod sebe. Znaš, kao ideš na put, kao mora Google mapa. Pa ko kaže da mora? I uništavamo decu... Dajemo im se, deca su treba da trče, da igraju fudbal, da čitaju, da. Danas dete drži mobil 3 godine, smiri ga, daj mu telefon. I to, pazi, ti, ja, nek se ljute slobodno. Imam je se staraja među tu. Pesmi idu vaj, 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 svaj, vaj, vaj, vu, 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 vi, vi, vi. Bre, ja sam sa 3 godine u crkvi. Sa 3 godine u crkvi. Pevao ko udara ta... I danas znam tu pesmu na pamet. Posle 30 godina je znam na pamet. Ko udara tako pozno, još mogu da otpevam. Znači, izvoli. Dobro, nećemo sad. Ali ko udara tako pozno, dobije noćno mire na kapi zatvorenom Svetogorskom manastiru. Već je prošlo davno večer, nema se pune suvata. Sedi oci kaluđeri, otvorite mi carska vrata i primite carskog sina ko namređe svoga brata i tako dalje. Znači, ja ovo mogu da deklem u 3 sata noću. A danas puštaju deci svaj, vaj, vaj, kako beš ide on ribi, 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 razumeš? I deca 4 godine pričaju, ja, ja, ju, ju, ju. Pa čekaj. Jeste, jeste. Yes. Znači, pušte on Fifi Fonadi, jaj! Razumeš, on Teletubbies i on to su retardirana sranja pravljena da zaglupe decu. Jeste, jeste. A roditelji u obavezama i daj mu to da sluša, razumeš? Krene histeriše. I onda deti ima 3 godine i priča, vu, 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 vu. Razumeš? Da. Pa pogledaj na školstvo. Šta se uči? Dobro, uči se. Uči se. Jeste, ali šta nam se... Uči se sranje. Pa vrate. A kako se ozbiješ? Što bi rekli mi Srbi, ugovniš se. Da, uči se sranje. Da, i uči se realno kako treba se uče sranje. Propagirati razvode. Bez porodice, kako... bez porodice i bez učenja kod kuće nema. Škola ti je, što kaže Miroljub Petrović, ja za 5. rođendan dobio enciklopediju živog sveta. Eto ti. 600 strana. I jebote. Znači, i dan danas se pa sećam se, gepardi love sami. Da. Mogu u najbržu brzinu da dostignu 110 km na sat. Ja od 5. godine, znači, ali pazi, ja sam to, ne mogu, sad vidiš, da li sam ja to voleo, ili sam ja učen da to volim?
A šta se danas deca uče da vole? Znači, sa nodija se prelazi na porniće. Baka prase, koji sedi go u studiju, pored njega Ana Bla, koja maše guzicom, neki on super lik. I pozdrav za Bojana. Znači, nek smo ja i on super drugari. Ali on, brate, sedi go u studiju i ona oko njega ono maša onom guzicom, tu gledaju deca od 6 godina. On priča o nekim glupostima, razumeš? Znači, Dex Rock, ja mislim da je korektan dečko. Eto ti Simi isto što je nabil da mu se nasjedio. Batonga! Pa jeste! Znači, ti, brate, dobro, to je, on priča za tinejdžere, razumeš? Ali to gledaju i mala deca. Nema veze, ne branim ja Simija. Top kanal gledaj, brate, ali sa 18 godina. A to gledaju deca sa 6-7. Kako se zove ovaj najjači kanal, Mare? Što Petar deo je? True False. Nemam pojma. Ovo je brat, što babi daje petarde da baca, pa kaže, rokaj! Pa onda omčo, evo ti. Dobro, to je like, taj like je stvarno hardcore. Uveo sina u emisiju od koliko 6 godina i kakav primjer daješ deci? Da. Kako treba gađati se šlagom, puštati babu. Šta bi roditelji po tebi trebali da rade, da sačuvaju decu? Evo, primjer im je, pazi, toliko je, evo vidiš, opet, toliko smo zaglupljeni, da mi ne znamo primjer normalnog odrastanja. Mi smo izgubili pojam normalnog odrastanja. Kako ne znamo, znamo, brate. Pa znamo, ali nećemo. Zar nije teško pustiti decu po dvorištu igraju lopte? Žmurke, ćorave, bake, eto kako smo mi odrastali. A ne da slave noć veštice. A ne, noć veštica i to je, nema veze. Žurka, zezanje, maske, igra, ne, maske, bravo. Znači, razvijaš mozak, pravljenje kućice u pesku i gluposti. Ali oni daju deci telefone, a telefoni izazivaju sterilitet. Jer zakržljava taj režanj u mozgu zadnji. Ne razvijaju se pravilno, postaju meki, krhki i kod dece to izaziva sterilitet. Evo, Mario, je li skočio sterilitet za 50% u zadnjih koliko godina? Nemam pojma. Misliš, da li je neplodnost, natalitet prepolovljeno u tom smislu, da. Ja ću ti kažem da je neplodnost, da. Sve više ljudi koji ne mogu da imaju dete. E, slušaj, ali ljudi misle, znaš kad kažu, sad su izbacili one podatke kao 8 milijardi ljudi na planeti, to znači da se povećava broj. Da je ostalo, nebitno, ali da je ostalo po onom starom principu, bilo bi nas 12 milijardi. Nego su oni decenijama smanjivali rađanje. Nije depopulacija da dođu da nas streljaju, depopulacija traje stotinama godina da bi se smanjio broj stanovnika na Zemlji. Znaš, to je prosto plan milenijumski, 1000-godišnji. A planeta Zemlja ima, evo ti možda znaš ovu informaciju, samo 2022. godine bačeno hrane za 18 milijardi ljudi. Ujebote. Znači, 18,9 koliko je? 28. Znači, za 28 milijardi ljudi na svetu ima hrane. Znači, bačeno je hrane. Evo bre, pa ide, evo ti, idi po Beogradu. Koliko iz restorana se baca po kontejnerima? Pogotovo ovdeš na ta luksuzna mesta. Ja kad sam živeo u Izraelu, tamo sam video i onda pitao i saznao na kraju da oni najviše bacaju hrane. Jevreji. I sad dok neko baca, neko gladuje. Da. Vidiš ti to. Znači, bačeno je hrane za 18 milijardi ljudi, a milijardu ljudi gladuje. Opet agenda. Neće da nahrane, jer će imah još. Ali pazi ti ovo, oni gladni se najviše razmnožavaju, čoveče. Jer su jaki. On je navikao da pojede danas jedan hleb i da ne jede 2 dana. I radi još u polju, ima 5 dece. Da. Kaže Dušan Marinković, pozdrav za Dušana, kaže škola je fabrika robova. Normalno, zato što te profa, zašto su ocene izmišljene? Da. Ti moraš da naučiš onako kako ti je profa programirao. I konstantno neki testovi. Znači, da budeš rob sistema. Da. Da li zadovoljavaš, si dobio peticu. E, petica, znači, bit ćeš za taj... Dobar rob, da. Da, dobar rob. Bićeš dobar poslušan rob. Imate Vestra... Kaže, Nemanja Momiro, kaže da imam dete i da mu pusti neko nešto na mobil i kaže, polobio bi mu mob na 2 dela. Dobro, ali ovo si zanimljivo spomenuo. Kažeš, sa crtača prelaze na porno filmove. Ja, nije tako. Pa jeste. A ja imam primjer, imam mlađe, neću sad, grdiće ih majke. Da. Ali zašto? Pa zato što ono je sve u porno industriji.
Pa Instagram je pornogram. Da. Pa svaka druga trti guzicu. TikTok. I onda kaže što su neženje i ostalo. Svaka druga, ti kad si mi rekao u prvom delu nemoj da poniži žene. Ne ponižavam ja žene zbog toga što sam ja ženomrzac. Nego da... Jer nisi. Naravno, ja, hvala Bogu, pobogu. Nego, uvek je čast izuzecima. Da. Uvek je čast izuzecima. Muškarci isto. Ali generalno, bre, nekako, evo, gledam sad s godinama. Muškarci su bre uvijek bili muškarci. On će ili te da te voli kao ženu i te gleda za... Razumeš? Ćufu, ćufu. Pa, zavisi kako si se obukla. A danas je sve više golih obučen... Gola obučen... Maltene polugolih i očekuju da se dobro udaju. Sve jure jahte, sve jure nove automobile. I sad, i pogotovo kažem ti, kad kažeš sad, evo ti šta je... A nijedna ne posljedica... bude domaćica i majka. E vidiš, postala je sramota, reč domaćica je postala sramota. A domaćica je titula. Domaćin je titula. Tako je. Domaćin čovjek možda bude u centru grada. Tako je. Ti kad si domaćin, znaš šta, šta kažu? Evo ti si u žena... centru grada, brate, došli si u domaćinsku kuću. Jest. Znači, žena domaćica je žena, kad vi uđete u stan, udahnete ovako i osjetite ženu u kući. Sarmu. Ženu u kući. Znači, a to znači da je sarma bila, da je nešto ljudi, se spremalo. Da se din stao Lukac. Danas je, evo ti, Rothschild je rekao 903. I Rockefeller. Ubacit ćemo ženu u posao i unišit ćemo porodicu. A sad smo došli do ženske ravnopravnosti. Da žena treba da vlada. I onda je došlo, mnoge su osoba počeli da pričaju kako neće decu. Pa su, jer pazi, bogata i moćna žena. Karijera. Ona neće, neće decu. Da, da, bitna je karijera. Znači, što su žene moćnije? To je civilizacija... A dobro, šta ko je muškarac glupi, jel nesposoban, misliš, žena sposobna, pa šta, evo, šta sad, pazi ovo. Čekaj, šta sad radi? Evo muškarac. Ma ja kažem čast izuzecima. Tunjevija žena ova ume da radi. Šta sad? Da on ide tamo da radi za neku siću, a ono može zaradi više para. Pa evo, sumnjam da će tunjava, da će vrh žena tako sposobna, inteligentna da naiđe baš na nekog tutu. Pa zapadne zaljubi se, znaš, on nosi džemper, sprema večeru. Dobro, dobro, i to je lepo. Ako iz ljubavi. A on tunjo. Ali nema ljubavi. Pričamo o tome. Da nema ljubavi, lakše sve bilo bi. Da nema ljubavi. Razumeš? Prolongira se no, no love. Ljubav je za sirotinju. Fazon. A ljubav je od Boga. Znači, kako spoznati Boga ljubav? Evo ti najlepše dve stvari koje nam je Radomir ostavio. A opet složit ćeš se sa mnom da se pošto je bilo bi drugačije. Kaže Gabini Aco, da li treba angažovati menadžera za brak? Ne. Ili treba sam tragati? Sam tragati. Nađeš, nađeš, ako ne, ne. Takva ti sudbina. Pa ako si ti dobar čovjek, pa dobit ćeš nagradu od Boga možda u drugom životu. Takva. Razumeš, nisi ti kriv zbog toga što si rođen. Bitno je da ti prođeš ovaj test na planeti Zemlji. Tu se slažem. I pazi ovo, postoje stanja raja i pakla. Svi ovi koji su ubijali ljude, otići u stanje pakla. To je boravište gde duša ide posle reinkarnacije. Dok ne dođe anđeo i odvede ih u novo telo. Znači mora da im se ispravi frekvencija. Jer ako idemo po posledicama, onda bi recimo Hitler svako drugo rođenje trebao da se rodi u najgorim mukama. Znači stanje raja i stanje pakla. Ko je dobar čovek, koji je živo dobrim životom. Je mnogo lepih tema, bre, brate. Gledam sve da... Ovo se neš... Ne, pa, brate, zato je kako ovo... Kako ti mi kažeš, ne puštam ti iz bunkera? Ne, ali ovo je jedinstvena prilika da možemo da pričamo o svemu. Da. Ali o svemu. O lepi, a što je poenta o lepim i pametnim stvari. O lepi dosta više, razumeš, onog... Umrećemo, gotovo je, sledi krah, sledi kraj, duboka država će nam posisati oči, naguzit će... Rekao sam ti kako će da prođu. Stanje krpelja. Popit će vam krvi, sami će da umru. Znači, počeće kad zavladaju, kad vas nabiju u gradove. Mnogi će ljudi okej da stradaju. Kako ide dan svaroga, oni će se pobiti među sobom. Znači, sistem krpelja. Znači, popit će vam krv, onda ni oni neće da imaju tu hranu. I stare ljude sa sela nema, fali, dupeta za veštačku hranu. Znači, Bill Gatesov krompir. Razumem, kaže,
kupuju po svetu, čuo si Bill Gates kupuje imanja. A ko će bato da ti radi? Kad sad nemaš da nađeš radnika za maline. Biće ti za 10 godina da možeš da platiš 200 evra neko da ti struže drva, jer nema ko da drži testeru. Danas sedim u kafiću ovdje iza ćoška, kod ovih mojih čačana, i sad neki lik otvara lokal. Otvara ovaj, neku pekaru, picu, nemam pojma šta. I treba da premesti, s preke strane je imao, preko puta je imao ovaj lokal, treba da premesti neke peći. I znaš koliko su mu rekli da će da to, za to da urade? Znaš koliko su tražili? Uf, mnogo, 200 evra. 500. I bok te vidio. Brate, 500 evra. Ja mi za 500, se bijemo... Ti možda 100 evra ovde da naručiš atentat. Baćo, mi se bijemo... za 500 evra. 6 sela u mojoj okolini se bio oko jednog vodoinstalatera. Majke ti. Spali smo na jednog vodoinstalatera. E, za 10 godina ćeš da spadneš za jednog koljača svinja. Jer, on kolje svinje, razumeš, neće te žena. Znači, šta je primjer? Ovo što si čuo, ženska prava. Briga moćnike za ženska prava i daće mužde. Ljudi, ako je muškarac dobar, njoj ne, ona će da ima sva prava, živeće ka kraljica, što bi rekli. Znači, briga moćnike za zaštitu žena. Oni su sproveli tu agendu da bi rasturili brakove, porodice. I onda ono, dum, glavom o zid, nahuška dete, uzme ti pola kuće, razvod, razumeš, Dubai, šopinzi, danas sedneš s kojom god, svakom drugom top devojkom, ali pazi, svaka druga, što svaka druga, više, top devojkom, samo počne da je pričaš o porodici, o braku, o ona lepoti, beži prirode, prsta. Samo vidiš oči, vergla, bate, znači ono, odavde, ja mislim da bi se zadavila. A umjesto da kaže, aha, evo ga, ovaj je prošao test jaze za njegovu, da, još ako ima, još ima love, pamet. E, međutim, samo poče. Ako počeš Dubai, ja shopping, žurka, ja se sinoć napio, tetovaža, ja kupujem, kupio novog BMW-a, još dve ti sedaju za sto, nema je zašto imaš devojku. Hoće da je biju, što ti je devojka? Znači, nema, ženska prava su uvedena da se rasturi civilizacija, ne da se... A šta ćemo sa pravima travestita? Sa pravima travestita, brate, to ti je još jedna zadataka depopulacija, razumeš? To ti je sad ka... ne znam kako da ti kažem, to ti je kad bolestan čovek hoće da sprovede nešto... Evo ti, ajde da manemo travestite, u stranu. Dođe čovek iz Kovina koji je lud i počne da priča kako je pametan. I hoće svoja prava. Da. Eto, da ne uvredim travestite. Ili gej populaciju. Znači, došli smo da učimo u školama kako je to normalno, kako je normalno biti udar, kako je normalno, sutra će da, ljudi, to tako počinje. Za 10 godina će biti normalno da je neko udaren u glavu. Evo u Engleskoj. Ona je hrčak. Ona se izjašava kao zec. Ja odem u London i ubijem ga. Ja bih ubio, nego sam duhovan čovjek, ali ubio bih ga, da sam u Engleskoj. Persizec, ja te lovim. A evo ti onaj vaterpolista, čuo si za njega? Koji? U Engleskoj. Ne. Što je plivao sa ženama, bio prvak sveta. U plivanju. A što je promenio pol? Je, ne je promenio pol, nego si izjasnio da je drvo. A da... Nisam to čuo. I plivao sa, ušao u žensku slačionicu i one počeli da vrište, on stoji mu da je drvo. Da se, brat. Ne gleda više. Znači, on je ušao u žensku slačionicu, on je počeo da vrište, ono, policija došla, on izjasnio se da je drvo. Ali slagaću te, možda nije se izjasnio da je drvo, ali nešto to što ne može da se, ili da je žena. Ili da je žena, još bolje će da bude. On je muško, a si izjasnio da je žena. Da. I ušao u žensku slačionicu i sad, čuo sam da su u Engleskoj pojavili mnogo veliki problemi. Toga imaš i po Americi. Počeli se sve više ludaci da se iznašavaju kao žene. Da. I onda uđu da bi vaćarili žene. I šta? Kako da te kazni žena ženu? Pa dobro, može žena ženu seksualno da zlostavlja. Pa dobro, može, ali upadneš ti u žensku slačionicu. Tu ne možeš, šta je tu zlostavljanje? Ne, samo upadneš i sedneš. Da! I ništa, gledaš. I gledam, jes. Kao ono što čitaš kao novi. Kao listaš svet. Ono, skandal kao što je Stanija prevarila
dečka, ono, znaš, kao listiš, i gledaš kao, oni kao gledaju, kao, izvinite, molim vas. Dobro, pa to možete sprdnje napraviti sa tim, da. Bukvalno su od toga napravili sprdnju u Engleskoj. Ti znaš nekoliko... To se izgleda kao hrčak. Ti znaš nekoliko jezika? Dobro. Koliko znaš jezika? Pa znam dosta, znam grčki, znam francuski, znam engleski, znam japanski. I? Misliš rumunski? Pa rumunski, znaš pes, znaš ne... Možda razumeš? Pa mogu da razumem. Znači. Kako si došao do toga? Kako si... Preko pesama. Ja volim da, ja sam obožavao da slušam stranu muziku. Ili recimo, japanski sam naučio preko japanskih animea. Onih crtače. Sad ne znam, Goku i Bleach, Goku i ti sad preko japanskog prevod na engleski i krpiš. Ko je hteo da krpi, on krpi. Ja sam imao tu moć upijanja i to je to. I mogu da ti na japanskom pričam do sutra. Majke. Pa da. Ajde, brate. Sada mi dođe Japanac, ništa ono komad. Meni, brat, ja kažem, brate, šta priča taj Naruto, brate? Jel moguće da će da ga izda i tači, brate, ili, na ovaj primjer. Kaže Nikola, brate, aha. Znači, nije rekao, ajde, lupaj, da. Ovaj, tako da, to ti može potvrditi moj rođeni brat, ili. Ali, kažem ti, samo kupiš, evo, grčki mogu da pevam perfektno, ili francuski, ili... Što bi rekli od Andrew Tate, alo, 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 ebiš, debiš, dezam, paro, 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 halo, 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 ebi, ebiš, dezam, paro, paro, paro. Vikao sam ti malo poseljački da pričamo. Ima da mu, ovo katujem, brati, šaljemo, ima da dođe. To bi ti bio top intervju. Reci, a bi rastorilo. Dajte još neka pitanja. Morao bi da ga gledam. Dođe ovdje ko žena. Dajte još neka pitanja za Aca. Evo, neko je pitao mene. Kaže, jel su ti to pravi brkovi, Mario? Pazi, postoje retardi. Imaš. Ne, postoje retardi. Imaš. Postoje retardi. Ali postoje ultra retardi. Evo da vas ja pitam. Ne, čekaj, stani. Ali postoje hardcore. Ultra retardi. Hardcore ultra retardi. Ultra si, brate. Znači, ultra si, brate. Koji ono, iskoče tebra... iz podruma uplatila im baba net, znaš ono, aha. 20 dinara bato, i to je sad iskoristili su megabajte da postave tako pitanje, da li su ti to pravi brkovi, kaže lik. Evo ja ću da postavim... šta sad ja da kažem? Evo ja ću da mu kažem. Prijatelju, uz dužno poštovanje, ako gledaš Marija dugo, pa ne gleda, brate, pa ne gleda, bre, pa jebate, pa... Dobro, ako nas prati ovaj intervju... Da, poslali ga, bre, ovde, poslali ga Marina Ramović. Evo, ja ću da mu kažem namerno. Da. I pratiš, i iole pričamo normalne stvari. Da. Zašto bi takav čovek koji priča iole normalne stvari, a ne pričamo o sad, kako nam ispala hemijska na sto i videli smo neku seksi guzu i bocnuli je guzu s tom hemijskom. Znači, nismo ovde da pričamo gluposti i da nije ovo neki... zabavni show. Ili on je retardirani show. Ili ultra retardirani show. Da je ovo neki humor show. Ima po YouTube. Drugo da ja i Mario napravimo humoristički kanal, pa sada vi pitate da li je to lažna minđuš. Znači onda, kako vam ide normalno pitanje da li su mu to pravi brkovi? Zamisli. Ali ima to, ni prvi ni poslednji. A globalista, ljudi, šta? Poslala ga Marina Abramović, brate, siso, krv i čokoladu i to je to. Da vi šta su pitali ljudi? Inače, Marija Brkovi upijaju mu 90% sunčevog zračenja. Reci. Otkri ljudima. Znaš li da brada upija 90%? Naravno, sunčevog zračenja koje ne postoje, to da ti kažemo. Kaže, Milan Ivanić, kaže, pita Macu da li zna neku tehniku za astralno putovanje. Znam, ali kako da mu pokažem. Meditacija. Kad dođeš u teta stanje, kad usavršiš meditaciju... Evo ti čiti tu komentare, ja moram opet da se kriptonitom napočem. E, brate, ti znaš da imam problema sa videom, meni je ovo... Aha, ništa. Onda... Mnogo sitno, to mi je mnogo sitno. Objašnjavaj o astralnim putovanjima, šta znaš o tome? O astralnim putovanjima, pa pazi, kažem ti, to je kada se... Idi ti slobodno. Mogu, nemojte da čujem da si zamucnuo, znači priče. Čekaj, jesam nekad zamucnuo, mislim... Jesi! Pa zato ti kažem, pričaj ljudima, znači astralna projekcija, astral project, znaš da taj... Dobro, razumem, ali kažem ti, to je vezano za... Ajde ti, piči, ja ću da preuzmem. Znači, to su astralna putovanja. Znači, to je kada usavršite meditiranje,
To je dugo, dugo. Znači, evo ja, iskreno, sam jednom izašao iz tela. Dođe te ljubi, brat. Evo. Znači, izašao sam jednom iz tela i otkinuo sam se od straha. Jer kada uđete u teta stanje, otkuca iz srca vam se smanje na 10. minutu. Ja sam mislio da ću da umrem. Znači, vidite telo, to je još jedan dokaz, znači da može duša da se odvaja od tela. Znači, kako da vam objasnim da usavršavate to? Zatvorite oči, legnete na krevet i samo pratite svoje disanje, ali ništa, što više isključite misli, znači zašto kažu meditacije, uđite u sebe. Pojavljivaće vam se razna čuda po glavi. Ali, znači, samo isključite misli i što više budete, meni je trebalo 3 mjeseca da savladam misli, mnogo je teško isključiti misli, ne misliti ni na šta. E, to je meditacija. Znači, i što duže, ali pojedite da budete svesni, ne dozospite, znači, da budete svesni, a da nemate misli. Znači, samo pratite disanje i vidjet ćete lagano kako, bukvalno počinjete lagano da ne osjećate ni krevet, što bi rekli sad u šali, ni ručice, ni nozice, ni kljunić. Znači, ja sam, kažem, jednom to uradio. Prvo, to crpi, astralni putevi generalno crpe mnogo veliku količinu energije. Znači, to priča sa anđelima, priča sa gospodom. Meni je, recimo, kad sam pričao zadnji put sa gospodom, Bog mi je sve mi je pogodio. Ali, Šta ti je rekao? Ne mogu. Ljuti će se oni koji... E, to je ono što duhovni... To je ono, kako se kažu, to vidovnjačenje. Mm-hmm. E, znači, duhovan čovjek ne bi trebalo da pri... Drugo je globalan nivo. Pa da kažu, zemlja će karmiči da se čisti, idemo u dan Svaroga. Dobro, to su personalno. To su kosmički principi. Nije u redu da se priča. Dobro. Jesi rekao ljudima za astralno putovanje? I, da nastavim dalje. Aha. Znači, astralna putovanja zahtevaju mnogo i obično se vrše čak jednom ili dva puta u životu, ali kažem kad sam izašao iz tela. Znači, to je fenomenalan osjećaj. Ne osjećate ništa. Fenomenalan osjećaj je ovako duhovni. Ne možete da verujete. Ali, bilo poenta kako da se vratim sad nazad. I samo isto isključite, opet isključite misli i vratite se. To zove duh. A duša je, to je, mnogi su pominjali što znači telo, duh, duša. Dok si vezan za telo, znači ti duhom možeš da putuješ, izađeš iz tela i vidiš kuću. Prolaziš kroz zidove. To je radio Meher Baba. Sai Baba je inače isto bio bog, čuli ste za njega. Znači Meher Baba, znači Sai Baba je recimo uvedao pravi zlato. Uzme ovako mikrofon i sav zlatan postane. I ode Marije i proda ga za 50.000. Kaže, co, završavam intervju. šta onda dođu snovi? Snovi su posljedica nekih nakupljenih misli koji kroz opuštanje mozak radi kad spavamo. I onda on neke... Ali mi sebi projektujemo kao ljudi potpuno realnost u snovima. Nekako. Naravno. Ja sam vodio ljubav u snu kao u stvarnosti. Nisam mogao da verem ujutru kad se probudim. Ajde sad da malo srbijanski pričamo sa ljudi. Top riba, bate. Ujutru mi žao, što bi rekli svega mi. Što sam se probudio? Još ja solo, nisam tad imao curu. E, sad kažu kao to su u snovima, ako sanjate seks, kao niste imali seks skorije. Da. Što ne mora da znači. Nije, ja preću prikažu, nije tačno. Znači, snovi ne može da se kontrolišu. A da letiš? Sanjo? Kako nisam, brate? Sanja pada sa 60 osjećaj, metara. Ali imaš osjećaj kao da se, znaš, imaš stvarno osjećaj. Evo, ljuti mi se pije. Stvarno imaš osjećaj kao da letiš, znaš. To je onako... To je čudno. Snovi a mi ti, ne možemo da letimo. Snovi su ti projekcija... Evo, ćemo u mozgu. Pa, ajde. Jeste svesni da... Ja sam te pitao na početku skoro emisije o 50. minutu koliko mi koristimo zaista našeg mozga i kapacitet i šta sve propuštamo. Sad ćemo prvo ovako. Mi pričamo o nekoj nauci, a ne poznajemo svoj prvo sopstveni mozak. Nauka, evo, sama će da prizna, on je ne za ljudski mozak. Jesi čuo za dimetiltritamin? Nisam. Halucinogeni...
Šta je to? Pa to ti je za meditaciju zaslužen. A DMT? Da. A pa tako mi kaže, kakav je Hrlo Mrčić Camin, brate, ja rekao, brate, ovo nešto. Ala smo se prečetvoro stručavali, aha, da, nisam pijan, brate. Kako je Mrčić Camin? Ne, za DMT da. E, to ti je halucinogeni, halucinogena, dobro, da. Inače treće oko, luči dimetril tritamin, on je zdrav za spavanje, recimo. Ovaj, ali je i halucinogen, zašto se služe ono THC? Ali ono nelegalan. Što, e, oni... THC ti je recimo, zato se ono vutra kad se nafulja ono... Kad se napušiš... On, brate, što kažem, ima osjeća da sam izašao iz tela, vidim da, zmaja ili... Razumeš? O, zmaj sa 12 dupeta. Dobro, teško možeš vidiš zmaja od vutre, ali dobro. A dobro, ja kažem ono u šalima, da, da. Uvem baci malo stran. A boga mi od ove hemije možda vidiš svašta ovdje. Ovaj, i to ti je fazon, taj dimetril tamo se koristi. A pazi, da li znaš da mi imamo kanabijalni nervni sistem? Ne. Ovo ulje od kanabisa što, aha. Znači, koje leči od raka i to. Znači, imamo kanabilni nervni sistem koje, je, koje koristimo, kroz, možemo da koristimo preko, preko meditacija. Svaki čovjek je sposoban da sam sebe izleči od bilo koje bolesti. Znači, svaki čovjek. Naravno, medicina je uvedena u to da vam uzmu pare. Svuda u prirodi imate lek protiv bilo koje bolesti. Ajde da pričamo, u stvari, ajde da završimo ovo za, aha. Znači, to vam je treće oko, imamo čakre, imamo 144 čakre u organizmu, 9 glavnih. Znači, treće oko, ono luči dimetritam i ono je zaslužno za, za te meditacije. E pa sad je sad, znači ono se u sklopu sa mozgom. Da li ste znali da čovjek, to je ustanovljeno, kad umire, znači pričamo sad o smrti, tad, znači, gledajte superkompjuter, znači naš mozak je superkompjuter. Znači kad spavamo, on radi, znači sad zamisli da tebi kompjuter koji je na stand-by-u radi isto kao kad forsiraš, uploadaš video. Da. Znači mozak i kad sanja, kad spavamo i kad smo budni, radi isto. A da li znaš da u meditaciji mozak smanji se ta usporenost na minimum? Zaustavlja se moždani rad. Kad su u meditaciji. To je teta stanje. I onda izva ta desna strana mozga se odvaja od tela kao duh. E pa i sad ovako. Kad čovjek umire i kad se čovjek rađa, znači mozak je elektricitet, energija. Znači zašto ono struja kad hoće da te ožive i ostalo. Kada se čovjek rađa, i kada čovjek umire, tad je mozak najaktivniji. Kad se čovjek rađa, duša ulazi u telo. To je kao upload. Kad čovjek umire, ima što doktori mogu da ti kažu za to, koji su to radili na tim naučnim ispitivanjima, 15 minuta pred smrt mozak radi na 100%. Znači, svaku ćeliju elektricitet je pojačan za ne znam ti rad mozga. To je da on downloaduje sve što je, svo znanje. To ono, znaš kako kažu, džabe ti pare kad ti to u grob neće doneseš. Znači, znanje kupimo. E, to je ono najveća mana, to je ti cilj demona. Da nam sve bude materijalno, da se bijemo oko materijalnog i da na kraju, što kažu ona što je, evo, ove žene što hoće da propagiraju karijera, ovo ono, kao da u 40. godini će rode zdravo dete. I onda što se sve više dece rađa bolesno. Ovaj, znači da budemo zaglupljeni, da se otimamo oko materijalnog i da kada umremo kao psi. E pa i sad ovo, znači vrši se download i kada mozak završi download, ovaj, ta čovjek umire. Znači tačno 15 minuta pred smrt. Znači da je mozak taj koji je, znači sakuplja duša sve što je stekla za života i kad sve to downloaduje, ta čovjek, kada čovjek umire? Čovjek umire kad mozak javi da, ne, da servis ne, da servis nije dostupan, ono, da. Ne, nije dostupan. Nego? Kao kad ti odeš kod majstora za kola i on ti kaže, ne isplati ti se da ti popravljam više ovo, baci otpad. E tako mozak. Ne isplati ti se da ovo srce više
Ali hoćeš da se složiš sa mnom da mi u zadnje vreme, u zadnjih stotina godina, nemamo ni jednog svetskog naučnika koji je nešto otkrio ekstremno novo. Posle Tesle više... Imamo. Nemo koga? Mene. Jao, rajde, jao ga ovaj, jao, brate. Ego, jesi otkrio, to je okej. Okay. Super, ali to je, da kažemo, za sada na lokalnom nivou. Evo ti, Semir Osmanagić. Da ne, pazi, postoje ljudi koji to rade na lokalnom, pričamo o globalnom nivou. Semir, aha. Semir je uradio veliku stvar, mnogo, više, mnogo više od bilo kog predsjednika neke države, tu da se ne lažemo. To smo se dogovorili da odemo kod njega tako zajedno. Tako je, da moramo da idemo, moramo od... ti nisi bio. Nisam. Ti nemaš pojma šta propuštaš. Ti nemaš pojma šta nisi vidio. Jer... Kod Semira je... To je jedna oaza. Znam. Oaza mira. To je neki, to je raj na zemlji. Znači, ljudi, samo da vam kažem kad smo kod Semira. Piramide u Visokom su najstarije piramide na svetu. Stare su 33.000 godina. I sadrže najveću količinu, pošto su naravno vanzemaljski napravljene, sadrže najveću količinu jona koje mogu da vam izleče mnoge bolesti. Imamo mi velike ljude, ali nije bilo nikog poput Tesla. Nije. A čekaj, ja ovaj Pupin... Pa dobro, ali to ti je, to je 15 godina posle Tesla. Da, znači, mi imamo, od kada je krenuo taj neki razvoj tehnologije, kao da imamo neku blokadu. A mi sada živimo u eri gde nam direktor MTS-a i direktor za informisanje najavljuje 6000 novih baznih stanica 5G. Sve će biti gluplji narod. Šta ćemo sa 5G? 5G rakoplov. On udara na mozak. Velika zračenja. Zakržljava moždani režnjevi od njega. I ljudi će biti sve, uticaće na nervozu, pojačana nervoza, pojačano zaglupljivanje, pojačana nesanica, pojačana, znači ide se ka tome normalno agenda smanjivanja populacije. Rak mozga na kraju i tako. Da. Ali kad smo kod zračenja... Ali da zna... elektromagnetno zračenje samo po sebi od mikrotalasne smeta. Kako ne? I mi ovde pod svetlima i po kamerama i oni... A sam misli još 5G, koja je frekvencija, a frekvencija vam uništava rak i izaziva rak. Samo da znate. Zato rak mozga. Toliku frekvencu ima, jako. I to sve češće se javlja. Kako? Znaš sam, pričao ti je galopirajući rak mozga počeo popo. Da, Ivica je bio ovde pa je rekao da, da. Pratim te ja. Da, da, da. Nisam ja tu samo kad ja treba da pričam. Mm-hmm. Ovaj, e, pazi sad ovo. Znači, to su veliki, kažem ti, problemi s kojima se suočavamo. I sad kažem, zato, kažem ti, na žalost, mislim, nije na žalost, nije na radost. Mene nervira što je postao ovo zaglupljivanje da je Beograd brand. Znači, da vam je grad brand. Ima mnogo ljudi koji će se odreći tri puta veće plate na selu, recimo, u malom gradu, da bi se zvao Beograđanina. Da. Jeste, pravo si. Znači, kukaju ovde, smete im, nervoza je, a sad im reci vrati se u Rašku. Kakva Raška, brate. A ovde se ubi čovjek. Znači, navikli smo, evo ti, deca neće idu u školu ako nemaju Nike majicu. Da. Znači, ili Kronos. Ili Kronos. Da. Hoću samo da pozovem gledalce koji prate trenutno, lajkujte video, ko ne lajkuje, on je vakser. Inače, uskoro otvaram ja svoj kanal. Do, je, odlično, konačno. VDTV. Konda, kako? VDTV. Aha, je rekao VG kao vegan. VD kao znanje. A rekao vegan. Neka vrte. Šta je s ishranom? Ishrana zdrava, da. Ishrana je naravno bitna ali, za duhovno. Šta je zdrava ishrana? Opet, i tu su nam pričali raznorazne stvari. Jesu. Jesu, nemojte meso, nemojte. Da. Pazite, to je velika istina. Ja prvi kažem koji obožava meso. Ali, Gospod reče, ne poklanjajte svome telu krvne žrtve. Znači, prase je krvna žrtva. Ja, evo, priznajem sam, mogu po dva meseca ne jedem meso. Osjećam se snažan ko bik. Znači, to što pričaju mora, mesina, znači, kažem, ja prvi koji obožavam ćevape. Znači, ja nisam taj koji će nam kaže, nemojte da pušite, ja nisam probao cigare. Dobro, ali jedno su ćevapi, svinjetine, drugi su od junetine. I još nešto, znači, poenta je, kad biste, znači, zašto kažem, pogotovo
jer se propagira sve više nezdravo meso, brato. I ti si toga svesta. Ne isto naša guda koja jede surutku ceo život. Razumeš? I ovo meso, da ti ne pričam šta se sve stavlja u njega. I ti si toga svesta. Po ovim pekarama i ovim... Hoćeš ti pričam šta rade s hlebom? Šta? Što su mi pričali pekari. Ovo hleb što kupujete po pekarama. Pa mu malo ispadne na pod, pa on to digne, pa... A parizer? Šta za parizer? Pa, kažem ti, hoćemo najveći parizer. Šljam od mesa se stavlja u paštete i u viršle. I u salame. A to ovdje svi jedu? Svi jedu. Ja kažem šta se stavlja, moj ćale je mesar. Mene tata neće, on pravi to. Neće tata da slaže. Pa ne, imao sam ja ljudi u porodici koji su radili u mesarama, velikim, industrijskim, onim, znam. Pa i moj ćale isto, velikim industrijskim mesarama radi. Pa šta onda da radimo? Pa šta onda da rade, ko nema za kvalitetno, je bolje da se zdravo hrani. Ali znaš šta je poenta? Evo sad ću da budem kontra veganima. Kaže vegan, nemoj jesti meso, ovo, ono. Poenta je jesti zdravo meso, slažem se. Ovo, nemojte vi da ubijate tu životinju. No, nek vam dođe, nek vam zakolje svinju i... Ali pazite ovo, znači nemojte vi da grešite dušu. Nek ona odradi svoje mesar, moj tata zaklo. Kad moj tata, nemoj da baciš to kuće, grešite duša. Rekao, čeli, ti si ubio 5000 svinja za života. A, pa svinje je drugo. To mora tako. A, mora tako. To je zato, znači, kuće nije jestivo, da je kuće jestivo i ono bi išlo u lonac. Da. Ja samo argumentovano ugasim čovjeka. E pa i sad, ali da vam kažem nešto, braćo vegani. Pošto vidim da se zagovara veganstvo. Ovo što vi jedete po Beogradima, po gradovima. Ma dobro si rekao. I što kupujete ovo, biljke i ovo. Pa šta mislite? Pa, ajde da vam kažem, meso se makar od moje srinje, da kažem, ne prska. Šta misli da se ona jabuka što vi kupite, ona što je ko piksla ova, moja i Marijova, da nije prskana, jel? Pa to vam je 80% kancerogeno. A šta ćemo s ovim veštačkim... Voći i povrći, sve prska. A šta ćemo s ovim 3D štampanim mesom? Šta ćemo s ovim mesom uzgajano iz ćelija? To sam ti upravo pričao. To sam ti upravo pričao kako će da unište seljak. To je agenda da se uništi seljak. I ovo klanje svinja, ubijanje zbog navodne kuge. I onda ti višnja bude 10 dinara. Zbog navodne su klali kod tebe tamo po selu svinje zbog navodne svinjske kuge? Ne. Nisu? Nisu. Ali evo da ti kažem ja kao čovjek seljak, mislim da kažem sa sela, seljak nego sa sela. No dobro, ja sam čovjek bre seljak. Pa kad kažeš čovjek seljak, sad je to postalo, znaš, seljak. Nema, kao... ma znaju, to se vratilo, sad je seljak domaćin. Da, kao domaćin čovjek, znači da se radi opasno na uništavanju. Znači mi smo imali kao selo preko 300 krava. Sad je spalo na, ne znam ti, nekih 50 krava u selu. I eto ti zelena agenda. Onda dalje. Znači, udariti, treba mi, recimo, da bismo posijali 2 hektara kukuruza, tebi treba 200.000 dinara. Pošto kažu i seljaci, znaš, obično razgledaju kao sirotinju. A mi puknemo, boga mi, 10.000 evra, samo na održavanje imanja. Na koncentrate, na setve. Da. 200.000 dinara nas košta kao porodicu samo da posijemo kukuruz. Tako da... I da ga prodaš, ti ćeš me 100.000 dinara. Znači, opet, anti-agenda. Znači, skuplje je da ga poseješ, nego da ga prodaš. Udare ti poseješ 500 višanja, ti odeš da ga prodaš višnja 20 dinara. Ti da platiš radnika, koji je 40 evra će ti danas uzme, ne isplati ti se. Znači, radi se na tome da se seljak uništi. Pa da, pa on, ljudi misle, znaš kao, zelena agenda, pa neće to kod nas. Pa kod nas će tako što će da uništi, seljaka kroz sistem. Hoću da kažem ovo što nam Vučić prolongira. Nije problem što ćeš ti, bre, meni, Vule, da daš traktor. Kad ja nemam para da posijem kukuruz, bre. Nov traktor, evo sad Vučić da mi pokloni nov traktor. Ako mi udariš cenu koncentrata, šta će mi traktor? I cenu dizela. Ako mi udariš cenu nafte. Nafte, pa da. Kao što udaraju. Odakle, no, većini seljaka, 300.000 dinara. Jeftinije kila parizera od litra nafte. Najskuplji u Evropi. Evo ti. Najskuplji u Evropi. Koliko je mleko? 200 kinti.
Pa dobro, ja kupujem od svojih, ono da kažemo, ljudi sa sela za 100. Pričamo o marketima. Pa da. Koliko je mleko? Pa 140, 150. Koliko otkupljuju od seljaka? Hoćeš ja ti kažem? Za 20, 30, 40, za ništa. 40 dinara. Pa da, i tamo u Sjeničku. Znači, da, ide znam. Se na to da se zatre seljak. Da, da, da. Da. A koliko on pukne na koncentratina? Ima tu naravno sad... Se daju mada ne pričamo, mada ne pričamo. Ali pazi ovo, zašto ti kao seljak, i onda kažu, ne znam ti, lepo ih onaj gas ima na YouTube-u, pratim ga ponekad. Kad kaže Brnabićka, ne lupajte gluposti, niste otišli na selo, a ovom se bunite. Znači, zatrli su srpsku poljoprivredu. Ne pričam za Vučića, za prethodne vlasti. Evo, svi budu... zajedno, ma to je sve deo priče. Znači, zapostavili su seljaka, a drugo, globalno su uništili seljaka, da ja sad, nek sam milioner, nek imam puno para, neću da kažem, čim imam 200.000 dinara da samo posebim dokaz da nismo sirotinja. Ali globalna agenda kaže, tih, on je seljak, on je prljav. Nemoj se udaš za njega. I idi onog u grad što je u centru, što je ozračen, što, ali vozi BMW-a. A će sutra da rodiš nezdravo dete sa autizmom. Koji će da ti govori sa sedmom godinom, kralja kokaina. Sa sedmom godinom, da. Ti kažeš, srećo, kaži sunce, ti kažeš, nažalost. Ali kako onda, ajde sad, ajde vidimo neki, neku ideju, univerzalnu ideju, kako da izbegnemo sve to. Ajde kažemo, jel postoji neka univerzalna ideja na koji način, šta treba uraditi, da bi se to da izvedlo. Da se narod edukuje. Dobro, to je prvo. Okay. I osnovno. I osnovno. Radi zdrav, jer edukacijom ti radi zdrav razum. Ako mi idemo na to, kuća, posao, posao, kuća, ništa ne znam, i ne mome smarat, i tako učiš decu, znači nema zdravog razuma, nema edukacije, propada omladina. Znači, Facebook je recimo ranije bio... Evo ja sam primer, bio sam muzičar. Javim se curi iz Smedereva. Evo ćemo na kafu, hoćeš da se upoznaš sa mnom. Hoću što neću. Sad se javi curi, kažeš joj prelepa si. Ono su duševi, hvala ti puno, baš si lepo vaspitan. Sad javi curi, bilo koji s komšilu, kaj se upoznamo, dođemo na kafu, sin. Znači... Sve je otišlo, znači sve je otišlo da se odaljimo kao ljudi. A blud, razvrat, sve ostalo da to bude... Da ti curi koja ide polugola gradom, ili muškarcu koji se pije u kafani, gajbu piva, kad mu skreneš pažnje, kažeš kako ćeš takav da se oženiš, da ti kaže, ajde bre, beži tamo, šta ti znaš. Ti si nenormalan. Da, ti kako? Si nenormalan što si normalan. Ali kako da izaberemo pravi put? Pa pravi put se izabira... Posle edukacije, sem edukacije, ali postoji nešto drugo? Brate, pravilni odgoj. Porodica. Vidiš da ti je ta glavna agenda uništavanje porodice, ali tako? Da. Kad uništiš porodicu, kako da imaš dobro zdravu edukaciju na dete? Kad mu ti nabiješ na telefon od treće godine i ono ti kaže sa 5 godina jebi se, ćale. Da, da. Ali ovo je surova realnost. Ja ne mračim, ovo je realnost, ljudi, ovo je sve to ko vas. Smanjite deci telefone, pustite ih više na livadu, a pošto je livada sve manje, vi onda, pošto se svi u gradovima mora se nabijete u stan, ja gledam moju lepu Matarušku banju. Bio sam tamo na ekskurziji kao klinac. Puni su bili parkovi kao klinac. Ja sam bio kao klinac tamo na ekskurziji u šestom osnovne, petom, šestom osnovne, uživjeli. I ja znam samo taj hotel. U kojem su bili sve okolo je bila šuma. Mm-hmm. I reka, jel to Ibar ide kroz Matarušku banju? I sad je. E. Samo nema ko da se igra. E. Baš je bilo zeleno, prezeleno. Ajmo Mario na kafu, ne mogu brati igra Migvice. Pričam sad o klinci, kao da smo klinci. Da, da, da. Bila je puna banja, banja je vrvela od dece. Sad bre ne mogu grudi da vidim u parku. Grudi, gdje tražiš po parku manijače. Pa mislim, žene čovječ. Žene, nego pape gledam. Idi bre, sad sve penzioneri. Banja je bila puna. Odem sa 16 godina, smuvaš ribicu u parku. Mateo. Šetate kroz park. Pričate o normalnim temama. A sad samo ako se maneš shoppinga, Dubaja, Instagrama, ako nisi popularan, ako nisi mangup, nisi zanimljiv.
Sve se svelo na jednu temu, materijalno. Materijalno i nasilje. Nasilje je mnogo. Baš mnogo je. Baš mnogo. Ako imaš BMW-a, možda je kažeš ti što imaš dobru guzu. Ništa je to ne smeta. Ako si... Što ti zapeo taj BMW, jebote? Dobro, glavni auto što se prolongira. Svi BMW, ajde Mercedes, ne biti. Ajde Rolls Royce, neću kažem Rolls Royce, brate. Kad nemo para za Rolls Royce. generalno. Znači, ako imaš dobar auto, ako imaš dobar sat, ti si frajer. A frajer je u stvari čovek koji je lep, inteligentan, koji je sposoban, koji je mudar, koji je onašano. A danas su frajeri, ako imaš ti imaš zlatan sat, ne bi to kako, ne moraš da izgleda, možda biš rugoba. Čim imaš zlatan sat i dobar auto, ti si frajer. A koliko vrediš kao čovek? Pa to je ne. E, to je glavno. Ako on ima silikon, ono, ribetina, koliko vredi kao žena, ne bi. Evo kaže, slash chip. Kaže, deca hodaju... Ovaj neki sekač, slash bet. Da, slash. Kaže, deca hodaju kao zombiji. Da, te uzmo za telohranitelja. Niti emocija, niti u njima života, sve nešto ljuto, nervozno. Pa to je to, pa i nasilje, kažemo. Evo ti Beograd. Da. Tudut, legli na sirenu, psuju lebac, boga, sunce. Sad čekaj 30 sekundi, ćeš da umreš. Da. I sve posljedica moderne tehnologije, sve nas je zatrovalo. Pa dobro, ne treba se odreći sad tehnologije potpuno, našao sam skroz od sad. Iskoristiti, kaže, šta je prava mudrost? Uzeti od ove tehnologije, od ovog modernog doba, da. Sve ono što tebi odgovara. Tako je. I ne odbiti, nego uzmi što tebi prija i prilagodi se. Filtriraj, što da. Bi se reklo, da. I prilagodi se. Da. Neće onoj curi štite gola gradom da je kaže brš. I ću joj kažem poštovanje. Lepa si. Ali ako ona bezobrazna, to je njem već problem. Ili neuka, ili nebitno. Ili muškarcu, nebitno. Mislim, malo zvuči pederski, ali... kaže, ne, kažem žena. Kaže, Nemanja Momirov, kaže, samo da znaju, svi Mario ima kosu. A vidio sam te ja, brate, imaš dobre kikice. A, si vidio? Kikice. Ovo je Zulofić, ovo. Nemanja do jaja, brate, komentar stvarno. Znaš kad sam ja nasmeo ceo kafić? Moj drugar isto ćelav, bivš, mislim, ono... I sad uši mi u kafić kao klinci. On je već ćelavio s 20 godina. Pozdravljam ga ako gleda. I ušli mi u kafić i kažem ja, naplaćujem piće i kažem, ba to, kikice su ti, napili se, moj rođendan bio. Ja popio, ti kažeš ne cirkam, ja sam popio litar, onu krgletinu piva za pola sata. I drnuli mi i ja kažem, ba te, ja znam devojčice koje piju toliko. Kikice su ti, vidiš, to više nije sramota. Pa što? Čekaj, ba to, ajmo, ja i ti smo muškarci, no. Ajde. Je lepo pijano žensko? Najbolje. Zašto, za krevet? Ne. Za dublju diskusiju i priču o filozofiju i nastanku planete i civilizaciji. To. I za ćoška. Ne znam ja to. Za Matarušku banju. E, to je ono što se nekad, nije nekad bio problem. Znam, ali brate... Moral se izgubio. Ma znam, ali znaš, ono, sad svako ima različit pogled šta je moral, šta je, šta nije. I onda, one nateraju... Većina muškaraca su posrnuli zbog toga. Pa kažu, brate, sve od mi djevojke odoše u grad. Odo i ja. Razumeš? Neće na selo. Pa tebe ne tera niko da mu uzeš kraj, ti možda biš i programer. Koliko ljudi, moji drugari, rade od kuće, žive na selu. Ima platu 2000 evra. Živi ko gospodin, ko lord. Da. Ali dođe mu neoženjen. 35 godina neoženjen. On voli selo, neće u grad. Lepo mu živi kolord, ali ona čim čuje selo... Pa nije streo pravo, jebi ga. E, čekaj, ali sve je manje takvih. To i jeste problem. Pa znaš kako, mislim da je ovo vreme, mislim da u vreme koje dolazi, da, znaš, ali opet je ovo vreme nekako biranja, nekako tog filtriranja, znaš. Mislim da će se lakše makar prepoznati oni koji imaju slične poglede na svet. Znaš, mi do pre 4 godine ne bismo nikada ni pričali, ti i ja. Ovi ljudi ne bi nas gledali i ne bi bili ovdje istomišljenici kao i mi. A sada jesu. Pogledaj sad koliko je ljudi u četu koji slično misle i isto misle i možda je neko od njih solo, pa ova druga je isto solo, pa sutra krenu da komuniciraju tačno, i nešto tačno. Se desi. Razumeš? Vidiš koliko su mene ljudi počeli više da poštuju? Kad sam došao prvi intervju kod Vesa, to je bila pljuvačina, ono, najeli se
Bostana. Jadan Gogi, šta su mu sve ispričali. Ovaj, počeo si da jedeš lude pečure kako si došao na selo, pa si našao i ovog ludaka. A to je jedan od najjačih intervjua po meni kod Fesa. Da. Bez zezanja, bez zezanja. Ja sam ga nekoliko puta gledao. Ovaj, i pazi sad ovo. Ali sve više što se počelo ljudi posle mene da pričaju o tome, pa došao Niđo Miljković, pa Todor Pešterski, dobro, pa se... Nije niko mogao narod je to više počeo da me poštuje. Da nisam jedini koji priča kako oni su to u početku mislili glupost. I onda ja dižem sebi rating kao čovek. Nisam više lupetaralo. Pa dobro, to, oni ko smatra to od početka, mislim, znaš, ono... I mnogo je manje negativnih komentara i gde god gostuje. Pa evo, ovdje sve pozitiva. Ne, kaže Goranka, kaže Mario, znaš zašto je gušt slušati tvoje lajvove? Kaže, zato što biraš prave ljude za goste i mi slušamo one prave. Ljudske i sportske razgovore. Voli, brate, ja dalmatik. Hvala vam svim ljudima ovde. Pozdrav, veliki Goranka. Pratimo se mi na Twitteru. Veliki respekt za tebe. Ja znaš da su me ložili dalmatinke, već. Dobro, ti si, ti, kad prođe 11 sati, co, aco, on ima drugi, onaj klik. Imaju sladak jezik, taj neki lep. Ća ti meni pričaš, tu, znaš, imaju... Imaš, bre, devojku, bre. A dobro. Sutra ženu. Dobro. Šta pričaš, bre? Dobro, šta ima veze? Došao se u konzervativnu kuću, bre, ovde nema, bre, zemacije. Ne pričamo o bludu i razvrtu, pričamo o životu. Ništa to nije sramotno. Šali se, brat, ali ja znam, ja volim što si ti... Ko što ja samo kažem, Brazilke su najlepše, lupam sad. Ili Srpkinje na svetu, ne važi da sad... Ako imam devojke... A ko su lepše, Brazilke ili Srpkinje? Pa Brazilke su više... Mada sad su počeli Srpkinje, ali Brazilke su više počele da radujete u veštačku modu. Čuvena silikonska moda ti počeli iz Brazila. Ali pazi, generalno svi sa bela rasa je lepa na svoj način. A Crnkinje? Kažem ti, bela rasa ima najčistiji i najstariji gen na planeti, zato smo najlepši ljudi. Dobro, se ložiš na Crnkinje? Ne. Jel bi bio Crnkinje? Ne. Sada dođe, brate, Tyra Banks. Ne znaš ko je Tyra Banks? Ona porno glumica. Da. Ne. Ne bi bio Crnkinje. Nemo da sereš. Majo. Nemo da lažeš, bre. Reci, djubre. Priznaj, pola ti sad, se, brat. Sad kažem. A devojka radi ovako kući sa nožem. Brate, Tyra, sad kao, znaš, kao nebi, kao, znaš, crnek. A Japanke? Znaš ko mi se sviđa? Pazi, gledao si anime. O ti krivoki. Ti si krivoki, bož sram te bilo. Tajlanđanke. Pa ti sve voliš, brate, Brazil i Tajland, tamo gde najviše transvestita ima. Tamo ne znaš da li mušku ili žensku. Gde bre na Tajland, bre, da zaglaviš oveče sa... Stvarno na Brazilu ima, u Brazilu. Da, Brazil i Tajland su ti... najveći zemlji proizvođači promene pola i... Hoćemo pričati malo o zabranjenoj medicini sad. Ajde. Kad smo već kod tih promjena pola zabranjenim. A ko je zabranjeno? Šta je zabranjena medicina? Da se zna. Zabranjeno da se zna. Pa evo ti, ko što je bilo, korona je bila zabranjena. Dobro. Medicina. Evo, zabranjena medicina vam je da se prolongiraju lekovi. Evo, recimo, ja ću da prolongiram čaj od rastavića, koji je najjača biljka na svetu. Probajte ga. Znači, jača vam kosti, izbacuje sve toksine na mokraću, znači, jača kosu. E, to meni treba. Znači, jača, ispira ceo organizam, izbacuje sve. Odlično, sad sam setio. Evo vam lek protiv vakcina. Pijte čaj od rastavića. 7 dana u mesecu, pošto je jak. Najveći izbacivač aluminijuma i teških metala iz organizma se izbacuje preko čaja od rastavića. A pošto su vakcine izazivaju autizam zbog teških metala u sebi, znači čaj od rastavića izbacuje folije, alu folije, pošto sve živimo u svetu aluminijuma generalno, znači koristite čaj od rastavića, imate ga u bioshopovima i verujte, znači ja sam ga koristio, mnogo se bolje osjećam, jer izbacuje otrove, sve otrove iz organizma i sve metale iz organizma. O kojima ima problem sa opadanjem kose, znači jača kosu. Sad će da kaže, brate, jeli i rastu grudi. E, znači idemo dalje. Kao što je Lavoaviev izbacio lek protiv raka. E, zato sam ja, ti kažeš, nemoj da promovišeš Balkan Info. Nisam ja ništa imao da protiv, nego ti pričam, dobro, recimo... Ja se zajebavam, oni čovjek. Pričaju, glavno pitanje mi postavio Nemanja, pozdrav za Nemanju. Blagojević. Aha, ne, Blaković. I rekao mi,
brate, šta misliš da ti doneseš neki dokaz? A ja sam mu rekao, i to mnogi ne shvataju, kad doneseš ti dokaz o ovom što pričaš, upravo sam pričao o Google mapama i ono, sve bi to meni oduzeli. Došla bi mi sutra dan CIA, da dođem ovdje i pokažem ti neke vetske spise na kamenu, na ode. A mene bi proglasili kao teoretičara zavere, kao... Bilo bi to, to je državno, to je, to pripada državi, to si ti našao, ali to je državno, to je od državnog značaja. Znači, ljudi, toliko idu da su spremni da ubiju čovjeka. Kaže, pita Nemanja Momiru, kaže, da li je Aco čuo za biljku Štir? Nisam. Kaže, jako je lekovite, imam je puna bašta. Jesi čuo za raskovnik? Jesam, raskovnik. E, šta znači raskovnik? Tačnije, za šta se koristi, znaš, si upućen? Ja sam čuo da je on velika, da je on vilinska biljka. Mm-hmm. I da ima magična dejstva. Znači, verovatno, čuo sam da koriste mnogi koji imaju od raka su oboleli da koriste taj raskovnik. Tako... Kaže da su ušivao se u uniforme za vrijeme Prvog svjetskog rata. To je još iz staroslovenskog doba biljka koja izgleda kao da ima kosu. Mm-hmm. Gore, kao vilinska kosa. A dole kao tijelo. Kao, da, kao vila. Kao, kako se zove u Harry Potteru, ono drvence što govori. Aha. Nije mandragora ili... Jeste mandragora? Da. E. I to nije ovo nikakva finta. Nije. Zaista taj raskovnik čuo sam, a mogu i da posvedočim da pomaže. Da se drži. Što sam duže kod tebe u intervju, meni sve bolje. Šta, brate? Šta ti je? Slušaj sad. Ali ne možeš da nađeš svuda taj raskovnik. Ne možeš, ne možeš da stavići. Rastavić samo sam našao jedno mjesto u mom selu. Pazite, oni su obično oko potoka gdje je humusno zemljište, ali imate ga po gradovima, po bioshopovima. Samo, recimo, prirodan ćete da pijete 7 dana mjesečno, a ovaj pijete 10 dana mjesečno, po 2 čaše od 2 deci, pola sata posle jela. Evo da vam ja kažem, pravi, pošto na papiru mogu da vam pišu svaštovi nadri lekari. Kao i za sidu. Znači, sida je čist pravljen virus. Znači, veštački, da. Da, veštački virus pravljen, koji generalno ne postoji kao virus, znači on je pravljen virus. Gledajte ovo, kaže, sida se prenosi samo polno, a svi ostali virusi na kašalj, na dodir, kao i ostali, kao korona, kao svi ostali. Znači, jer vam to pije vodu. Znači, agenda zatiranja populacije počela sa sidom. Da. Zamisli sad ti da kažeš, jebote, nemoj spavaš, s njom možda ima sidu, brate. Znači, da uvede strah među ljude. E, pa i sad ovo. Znači, sida je napravljena da se istrebi crnačko stanovništvo. U ono doba ropstva. U Africi, da. I dan danas im ubrizgavaju čokoladice. Ko zna šta im tamo, da. Znači, tako da, Bill ljudi, Gates ne brinite tamo. Se, rokajte koliko hoćete po krevetu, ne dobijete sidu. Ali imate drugi polni bolesti, imate sifilis, šta već ima tu. Ali sidu ne brinite se, to je priča za... za... ono, globalne naivce, to priča za Švaba. E, imamo još... Ajme da mi ispričamo nešto za Švaba, gdje da spava. Šta da mu ispričamo? Što za... Oj, te globalne majke! Ono je gotov, bre, to ono sad kad je bio Milan Tarot. Pojem, farizer i gotov. I rodi sina, i Manuila. Klaus Švab je završio svoju priču. Brate, zamisli sad... Zamisli da rikne. Upravo sam to rikne. Zamisli objavlja da rikne, brate. Brate, ja bi zvao Tarot, šta? To bio hit lik, brate. Zamisli ga u sebe, brate. I rikne Švab. I Tarot, brate, ja mislim da bi postao hit u zemlji, Tarot. On je svakako hit. Mislim da bi mu verovali kad prdne da će da grmi, brate. Da. Pa jeste, brate, bez zezanja. Znaš, ali on je mator, svakako ja... Ovdje je bio Peđa Petković sa mnom kad smo mi predvidjeli da će da umre kraljica Elizabeta, posle mjesec dana umrla. Jeste. Ovdje kod mene se najavljuje i život, ali se najavljuje i smrt. Jer beše kad ti on rekao, ja već drugi put dođu, kad god dođem, neko umre. Bit viđen. Da. Jebi ga, brate, znaš. Tako da, ono, realno, raskovni, tako je, Goranka, da to nije ona biljka što raste na krovu. Ako si pitao nas, Toni, čitam te, nije. A ako ima neko još neka pitanja, slobodno neka postavi, evo neko piše ayahuasca. Ljudi, imamo mnogo tema, ali ne može čovjek nije svega ni seti, brate. Gde ćeš se setiti, brate?
I onda dođem kući i recimo, tih nisam ovo rekao Mariju. Ja, nema veze, pa znaš kako, nismo ni pripremali. Pričamo, brate, ono... Biće i sljedeći deo, ljudi, polako. Da, brate, lagano. Lagano. Nema nikak... Neću mi tek tako lako se pozdraviti svi hostel. Do jaje. I rodi sina. Do jaje, ali da, i Emanuela. Ej, poslušajte tarota, rodite da, sina, brate. Pa da li bućelo Emanueli. Što bi rekao Todor Pešterski, rodite, rađite po 15 rodice. To je lepa poruka, ali to je poruka da postakne narod da... Evo ti, isto sam teo tu pametnu temu da pričam. Oko ovog zatiranja porodice. Oko žena. Pošto pričaju, koprcaju se, mi smo žene bitnije od vas muškaraca. To ti sad počeo sve više među mladim devojkama. Da. I gledaj ovo. Kada se vadio mač, nisu žene išle u rat. Žene su održavale dom. Tako da jedino su podjednako ste bitne jer ne bi bilo ratnika. Ali žene sigurno ne mogu da budu bitnije jer je muškarac taj koji, koji je dobio snagu od gospoda. Znači vi da dobijete sad vilu, znači tu vilu je sagradio muškarac. Ove gradove u čemu se vi baškarite, ovi BMW-ovi što vi vozite. To su sve muškarci, ovi putevi kojima se vozite. A današnje žene, upravo te koji najviše doprinose civilizaciji, koji proizvode meso, prave solitere, jadni vise na 200 metara, su najogađeniji u ženskom rodu. A da. I šta po tom pitanju da radim? Tihon drži testeru, joo, seljo. A ne shvata da ne bi imala parno grejenje, da nije taj naseko 20 metara drva. I prodo. Tom bogatašu koji je njen dečko ili muž. Nekad su oni bili najviše cenjeni, jer su bili... Zašto? Ljudi, pa takvi muškarci su najzdraviji. Jak čovek. Zdrav čovek. A ljudi sve više što budu u gradu, sve će da budu slabiji, zakržljaliji. Kažem, kad vas prati, zagađen vazduh, zagađena hrana, stres. Pa evo izađite u Beograd na ulicu, malo, malo, pa gužu u saobraćaju. Pa čekajte zeleno, pa sve utiče na psihu. Pa karijere, marijere, ona je mlada s 35 godina, neće da se uda. Čeka je karijera, još nije završila karijeru, brat. A ne shvataju, to ono što ne shvataju žene, da ne mogu matora kola da idu 200 na sat. Znači ne može žena, zašto kažu doktorski da žena je najzdravije da rodi od 20 do 30 godine dete. Da. I ovaj, to su vam ti aršini i onda kad naiđete na curu koja većina devojaka kad ja slušam da pričaju, ja sam manijak. Ja sam ženomrzac. Pa dobro, dobro, prosto je primitivno. A mi pričamo samo realne stvari. Pa dobro, primitivni prosto ljudi, razumeš će da sve što im se ne dopadne, da svedu na taj... E, sve je manje lebe. Domaćica i domaćina. Pa jeste, jeste, i s jedne i s druge strane. Nije samo svi žele brzu lovu, svi žele sve samo, i odma. Nije samo u jednom ili drugom rodu, sve to isto. Kažem ja sad ovima što se skidaju gole za karijere, šta bi da, kao tvoja baka, mora s dedom da praviš kuću, sa mužem, ne s dedom, da praviš kuću, da živiš u toj kući od 300 kvadrata. A danas imaju sve. I na to selo je prepuno sa tehnologije, imamo i 4, 5G, i lupam sad. Nekad nije imalo ništa, pa su davale. I pazi ovo, moja baka i deka, posle 50 godina braka, se vole. Razumeš? A sad 2 godine braka ne mogu izdržati zajedno. Zašto? Previše je stvari koje te zaglupljuju. I previše te stvari odvlači. Mm. Pravo si. Pravo si. Tu nema greške. Ljudi, mi ne... Ja pričam samo o stvarima koje su oko vas. E, to je ono što Mario priča, kako? Trgnite se. Aha, imam silikone. Okej, ja volim silikone. Opa, bato. Ali većina cura koja rade silikone, rade zbog karijere i zbog negativnih stvari. Uradi silikone zbog sebe i zbog tog muža. A ne zbog hrpe ono, 100 evra i sat vremena. Pazi, ovo sad što si rekao je vrlo bitno, otrgnite se.
Pazi, ovi ljudi koji gledaju trenutno, oni su se odavno još prdnuli. Ja vam pričam poentu, znači da. Ja oko mete, ali trebate da shvatite poentu. Ne, ali oni shvataju, znaš, zato su i ovde, zato i prate nas večeras. Ja u nadi da će da čuju... Vidite kako je silikon. Batica, kako se napuco, brate, znači bench šibaš, a? Pa bio, išao sam 5 godina u teretanu, a i vodio sam zdrav život. Ja sam voleo da vozim biciklu po 25 kilometara. Ja sam prelazio 500 kilometara peške, mesečno. Kako je zdravo da vozi mesečno. Moškarac da vozi bajs, kako je to zdravo? Ja i moji drugari smo otišli... Sediš na ovom sicu, rak testisa ti je zagarantovan. Joj, brate, ali opet bajs, šta znam, ko je mislio raku testisa 20 godina? Moraš da misliš, brate. I odakle, moraš, ko ti je prolongirao da je brak testisa na bicikli? Ne brak. Rak, sam rekao. Znaš. Pa nije, brate, ali znaš, kad sediš na nečemu... Udobno sediš te, brate. Pa kako udobno sediš na ovakvom sicu kao ovaj mikrofon? Kako baš udobno na tome da sediš? U teritariji mogu da... Ajde, ne zagovaraj ovde rakove testisa, brate. Širiš rak, 500 brate. 500 km smo ja i moji drugari, sve planine Srbije smo skoro obišli peške. Medved me bre jurio. Ma okej. Okay, zvali su me Usain Bolt, drugari. Meni je najbitnije ono što si rekao, a to je da je potrebno da se ljudi trgnu. Ukoliko stvarno žele da kažem, da žive slobodno. Mi smo ušli 3 sata i nešto smo budite već u emisiji. Budite domaćini i domaćice, a ne Lezilebović. Tako je. Pazi, za mene je lenjost. Za mene je lenjost pokretač i mržnje, nezadovoljstva, samim tim i mržnje. Mislim da je lenjost najgora osobi. Možeš, naravno, brate. Ne bih da te prekidam, to je osnovno vaspitanje. Ajde, hoću za kraj, reci nešto. Upravo pričamo o tom osnovnom vaspitanju, sad sam to... Pričaju o ovi što se prave, molim da se prave pametni, što bi danas vređaju. I ovo što, znači, upamtite, pričamo sad za Srbiju. Sorabi. Znači, mi nismo slučajno Srbi, nismo slučajno najstariji narod na Sorabi ili Asi, Rasi. To je kosmički naziv koji smo doneli na planetu Zemlju. Znači, nismo mi nametnuli nikom to ime Srbi. Hrvati su Srbi, Bosanci su Srbi, Česi, Slovaci, Rusi. Svi su oni Srbi. Sibir se zove Serberija. Da znate. Rusi su Ras i mi nismo stari. To mi je laž da biste izbegli genetiku. Jer kad se govori istina, budi se Gospod. Mi nismo Sloveni. Mi smo Slaveni. Šta je slovo? Ništa. Ali šta je slava? Znači, mi smo Jugoslavija, jel' tako? Smo se zvali. Onda nismo Sloveni. Južni Sloveni. A vam Jugoslavija. Mi smo Južni Slaveni. Slaveno-arijevska rasa. Znači, to što oni kažu, a ti pričaš, znam ja... Imam tu, pisali su neki Hrvati, mislim Srbi, ja ih zovem, za mene ste svi Srbi, ja bi isto poginuo i za Hrvata koji za Srbina. Znači, svi smo Srbi. I zato su nam i uradili, sve su nas razdvojili u noći Svaroga, podelili su sve slovenske zemlje, a Zapad su ujedinio i napravio Europsku uniju. A na području Balkana je postojala rajska zemlja, koja se zvala Europea, oni su to od nas ukrali kad su nas razdvojili. Znači, mi smo se zvali Europea. Oni su to od nas uzeli. Evropa se zvala Velika Venea. Znači, da razjasnimo, kada će doći dan Svaroga? Kako ono kažu, bit će crno kad se Srbi ujedine? Svi se plaše kad se Srbi ujedine. Čuo si možda za to? Da, da, da. Beži od Srbina kad se složi. Na to mislim i na Slovence, i na Hrvate, i Bošnjake, Crnogorce, znači svi ste vi Srbi. I nemojte da se stidite toga, budite vi Hrvati. Ali Hrvati su bili pleme koje se dobro hrvalo. Dobri ste bili ratnici, Bošnjaci, Bosna, Bosi ljudi bili. Pa su bili Bošnjaci. Crna Gora, Crnogorci. Znači svima smo davali... Ali smo svi Sorabi. Znači, poenta je da se ide ka tome, ka tom buđenju, i kada se svi slože, znači, do 2110. ili posle 2110. sve će biti jedna zemlja, od Triglava do Vladivostoka. I svi će se razumeti.
Znači, poenta je onaj ko vas vređa i kaže, a ti Srbin ili ti Hrvat, a ljudi, a saberite dva i dva. Pa taj koji će da mrzi Hrvata, a vi ste mog dedu ubili, ti si ubio mog dedu. Tvoj i moj deda su bili pod utiskom noći svaroga i ratovali su za pogrešne ideale. Budite vi mudri i ispravite greške vaših dedova, jer su vaši pradedovi bili braća. I taj koji će da mrzi i širi loše o Hrvatima ili širi loše o Srbima, Mario, pa taj mrzi svog komšiju. Tako je. Taj koji mi kaže, a znamo vi Srbe, vi ste Srbi đavoli, pa taj sutra kaže komši, jebem li mu lebac, vidi šta je uradio, da Bog da. E, kad to bude se razvio, kako ti kažeš, trgnite se. Znači, samo zdrav razum. A zdrav razum, Radomir Hrist, učenom za vas, nažalost, Isus Hrist, vam je dao dva osnovne smernice koje se niko više ne pridržava. A to je, ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe. A bližnji svoj se ne misli na rodbinu. Jesi mi, ti si mi sad bližnji. Znači, poštujte svakog čoveka kao sebe, koga vidite. Ja, gde god mi se javi čovek, u Beogradu, gospodine, oprosti, ja mu kažem poštovanje. Da vidite kako se menja izraz lica kod čoveka. Kad vi nekom nepoznatom, koji je možda danas imao sjeban dan, kažete poštovanje. Znači, vidim koliko sam puta vidio pijane ljude, nadrndane. Ja mu kažem, o, dobar dan, poštovanje. Da vidite vedrinu na licu. A, znači, poštujmo jedni drugi. A drugo je, ne radi drugima ono što ne želiš sebi da ti rade. Niko se toga. Niti ljubi bližnjeg svoga kao samoga sebe, niti ne radi drugom ono što ne bi volio tebi da rade. Eto ga mir! Radomir ili Isus Hrist nam je ostavio poruke za mir. Niko se toga ne pridržava, jer se vodimo primitivnim. Došlo je vreme jadno gde su nam životinje primer. Evo, primer vam je hej, populacija. Jeste vidjeli nekada mačak naskače na mačka? Ili jelena, jelena? I sad vam gej populacija priča kako je to danas normalno. A jeste vidjeli vepra da skače na vepra? Znači, postali smo u tom smislu gori od životinja, a u drugom smislu, sad ćemo, Mario, sad ćemo. Vidi da si počeo. Mate bre, ajde, znači, imaš ko Fidel Castro, čoveče, 6 sati govorimo. Znači, postali smo na nivou jedne životinje. Znači, seks, posao, novac. Primitivni, primalni nagoni. A hoćemo da budemo i da razumemo mudre ljude poput Marija. Izgovori, bre, šta se za Marko, kaži. Mene. I sad onda kažu, pa šta zna ovaj Aco Anđelković, lupa gluposti. Aco zna mnogo. Tako da, ja se nadam da ništa pametnije za kraj nisam mogao da vam kažem. Rekao si sve što... Uglavnom, svako dobro svima i neka vas sva sreća prati. Rekao si stvarno, evo, 3,5 sata skoro je prošlo, moguće, brate. 3,5 sata skoro prošlo i... Ajde, pusti ljude da spavaju. Da, bre, pa pusti ljude, bre, radni dan je sutra. Ti bi sad, znam ja, i ja bih sa tobom, ali prosto... Pa kad zračimo jedan drugo pozitivno, to ide u krug ko bumerang. Tako je. I ostao sam bez pljuga. Ozmjeno, evo, pa imam ja. Ima, brate, uvek, duvana uvek ima. Stvarno, ono što uvek kažem... Sad zovem Zoricu Brunslik. Ponovo se sunce. Svako ko izdvoji ovo vreme, ne samo ti, već i režija i gledaoci koji su ovde od početka i prate do kraja live ili sutra će pogledati ovu emisiju koja traje relativno dugo, stvarno, meni ostaje samo da se zahvalim iskreno. Kako ti kažeš? Koliko od mene pređe 3 sata, taj je. Tako je, ali ja sad da guram da stavno bude tako. Ne može svako, i u pravu si. Pa i ne mogu da zovem one koji ne mogu da pređu, makar 2. Već počne glava. E, to, ali, pazi, treba... Vidim da samo što ne drže mikrofon, ono. Ljudi, ali umorni ljudi, da. Bio je to Aco Anđelković,
gledali ste još jednu epizodu podcasta Mario zna uživo, to lepo smo pričali. Ja ću vas zamoliti da lajkujete ovaj video, da ga podelite, da se pretplatite na kanal ili ti subscribe-ujete. Ukoliko želite da pomognete radu produkcije, možete da donirate, imate PayPal link u opisu videa, tamo dole pri dnu. Čitajte nultu tačku i to je to, ma samo cepa, ima pljuga, brate moj. I uskoro pratite VD TV kanal. VD TV kanal, to ćemo naravno, kada bude zvanično, to ćemo si pozvati ja. Eto, Aco, hvala tebi pre svega. Hvala tebi, brate moj, bila mi je čast i eto, pozdrav za sve dobre ljude. Pozdrav stvarno za sve, pozdraviti kući svoje, uživajte u narednim danima i nemojte da se plašite, nemojte da vas zastrašuju. Mi ćemo pobediti, ja stvarno ne bih radio da ne mislim drugačije. I vedar duh. Tako je, laku noć i prijatno.